Dobar dan, poštovani gledalci. Ovo je emisija Posle ručka. Ne znam da li je baš ova tema za posle ručka, ali verovatno o tome pričate dok ručate, pa možete i sada nastaviti. Dakle, pričat ćemo danas o kriminalu, o tome da li se menja rukopis mafijaških obračuna u Srbiji, kakav je bio kriminal nekada, kakav danas, kakav je psihološki profil tih ljudi. Imam zaista sjajne goste danas za ovu temu. Borivoje Borović, advokat. Dobar dan, Borivoje. Dobar dan. Menja li se rukopis mafijaški? Pa da vam kažem, slični su način izvršenja krivičnih dela, način likvidacije, uništavanje tragova, ali nekada, 90. godina, su uglavnom mafijaši radili za policiju, pa je na neki način kontrolisan taj obračun u podzemlju. Danas je malo drugačije. Danas policajci rade za kriminalce. Da, i onda oni kontrolišu njih, jel? I onda su vrlo zaštićeni, vrlo teško otkrivamo ova najteža ubistva po Beogradu. Dobro. Olivera Ćirković, dobar dan. Olivera, hvala ti. Bivša košarkašica. Je li ono jednom košarkašica, uvijek košarkašica, ne? Jeste. Jednom sportista, uvijek sportista. A, dobro. Je li to bitno biti sportista da bi bio član grupe kao što su Pink Panthersi? Nije, ali nije loš uslov. Dobar je uslov da budeš sportista, da si u treningu spreman, borben, jak i disciplinovan. E, sad moraš mi nešto reći. Kada kažeš Pink Panthersi, je li te vređa kad se kaže pljačkaška grupa ili ne? Ni malo. Je li to zaista to bilo? Jeste, zaista to bilo i ko je svestan i ozbiljan čovjek, on mora da prihvati ono što je radio. Ja sam od prvog trenutka i kada sam hapšena i kada sam izlazila na sudove i kada sam održavala svoju kaznu, uvek prihvatala to što jesam, bila sam, samo što sam na sudovima malo lagala da bi se spasila, a u svim ostalim varijantama ja sam prihvatala to. A kad si na televiziji, lažeš ili govoriš istinu? Na televiziji nikada ne lažem, nemam razlog, jedino lažem na sudovima kada mi preti kazna zatvorom. A što ti oni koriste, ovo što si rekla na televiziji? Ako to iskoriste za kaznu zatvorom, ićemo opet. Već imam već treninga, godina zatvora, nema straha. Nadam, neću biti previše gruba da vam ne ugasim frekvenciju. Pa neću sigurno. Pričat ću malo o tome kako se pobegne iz grčkog zatvora, ali dobro, malo kasnije. Gradiša Kadić, dobar dan. Dobar dan. Gradiša, ti si urednik časopisa Afera. Je li to časopis novina? Jesi ljutiš kada se kaže tabloid ili ne? Pa ne ljutim se. Mi u stvari jesmo tabloid. Tabloid je u smislu da su takvi naslovi, tabloidni, efektni, kratki, jasni i da je dve trećine otprilike u svakom tekstu da su slike, velike slike i fotografije zanimljive, a malo teksta. Ima li krvi tamo na fotografijama? Ima krvi uvijek i na fotografijama. Jel kad pišu o estradi ili kad je nešto ovaj drugo? Kada pišemo o estradi, krv tamo ili samo kad je ovaj... Ma krv svuda. Krv je svuda i u sportu i normalno. Dobro, Gradiša, ti živiš od toga pišući i o kriminalu, je li tako? Uglavnom o kriminalu. A živio si jedno vreme od toga što si uređivao novine koje su bili vlasništvo ljudi iz podzemlja, je li tako? Pa ne, oni su vrlo kratko bili vlasnici tih novina. O, kako? Pa nema, da su bili jedno vreme? Možda par meseci. Aha, dobro. Tako da nisu ni stigli da se opasulje. Dobro, to su... U stvari, ja sam bio vlasnik, pravi. A ti si bio vlasnik? 70%. Oni su otkupili deo deonice, je li? Ne, oni su mi pozajmili pare da je otkupio. Dobro. Da kažem vam ljudi, ko su bili ti ljudi, iz kog miljeja? Iz čuvenog zemunskog klana. Dušan Spasović, Legija, Luković, Mile, braća Simović i ostali. Jesu oni čitali tekstove? Nisu čitali, ali su imali dva puta intervenciju da nešto ne pustimo. Ne, ne, stvarno, Dušan Spasović, da. Ali to slučajno, nešto došli i pogledao. Jednom je bilo nešto kad smo pisali o Ceci, neki tekst, nešto smo ismejavali. Rekao, nema, ona je srpska majka, ona je naša sestra, nema smisla. Dobro. I stvarno nismo pustili taj tekst. A drugi put je bilo nešto kad smo, Legija nam dao neku informaciju koja su prva dva zaštićena svedoka u Hagu. Tad su bili pod nekim šiframa i onda nam je on dao one policijske izveštaje, ime i prezime čoveka, gde je rođen, šta radio. I onda smo mi to prelomili, sve bili pustili. Došao je Dušan i kaže, jesi ti normalno, šta radiš ovo? Šta radim? Ja sam tad bio ono na pojeg. Šta radim? Izdajice tamo, svedoče protiv naših ljudi. Znaš ti kakva je kazna? Rekao, znam kakva je kazna. 60.000 evra ili ne znam koliko je bilo, 3 meseca minimum zatvora. 7 godina. Do 7, da. Da, i onda je on rekao kao... Imaš čovjek. Hvala. I onda je on rekao kao, pa ćeš ti da platiš tu kaznu? Ako neću da platim, robijaću. Nećeš da platiš zato što znaš da ću ja ti platim džukelo jedna, a šta ćeš kad mene ubiju? Ti tako je rekao baš? Da, i nismo pustili ni taj tekst. Niste pustili. Šta bi radio ovaj... Pa bio bi u Hagu, sad branio bi me Bora, pošto je Bora. Dobro. Jugoslav Petrušić, se kaže nekadašnji pripadnik Legije stranaca, se tako kaže?
Ljudi kažu sve i svašta, ali samo dela obliku jednog čoveka, odnosno ono što ste činili. Ako iza vas postoje dela, onda ste bili to što jeste. Većina ljudi koja danas pokazuje svoje pripadništvo u bilo kojoj grupaciji, vojnoj ili specijalnim jedinicama, iza sebe bi morala da pokaže šta je činila, kako je činila i na koji način je to radila. Na moju nesreću, ja sam paradigma koja je korišćena između svih stranih tajnih službi na ovim teritorijama gdje su uvezivana kriminalna ubistva, politička ubistva, teroristički akti itd. Jesi zbog jednog od tih akata legao bio u zatvoru? Ne, jedan put. Ja sam više puta. Ovaj dan danas traje moje suđenje. 20 godina traje. Još nemam pravosnažnu presudu za drugi deo tog procesa. Navodno za neke... A kog procesa? Procesa ovog lažna grupa PAU. Koja je treba da ubije Slobodana Miloševića? Ne, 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 to je netačno. Nikad me niko nije pitao, koliko ni vas. Na našu nesreću, upravo ove grupacije ljudi koji mogu da kažu, na primjer, ovaj teroristički akt koji se desio, ovo je teroristički akt, ne kriminalno ubistvo koje se desilo sad zadnji put kad je postavljen eksploziv, to bi trebalo da se tretira kao terorizam i da se tretira kao teroristički akt, onda bi se zavelo vanredno stanje i u roku od 7 do 10 dana bi mnogi ljudi, kako iz policije, vojske i mnogih drugih propratnih struktura, morali da daju svoje objašnjenje, odnosno kriminalne grupacije, jer ne smete u sred bela dana da postavite eksploziv i da terorišete čitav narod u Republici Srbiji. Ja sam bio paradigma toga. Upravo strukture koje su na meni izučavale zanat, da tako kažem. Znači, koje su izučavale, ja smatram da su danas nosioci ovakvih pojava u Republici Srbiji, ali i u Evropi. Znači... Kako je u Evropi? Pa ljudi koji su pravili moj proces su ljudi iz Francuske, isto iz tajne službe Francuske, iz Amerike, Engleske... Jesi bio njihov, jesi radio za tu tajnu službu? Kako nisam radio, sam bio profesionalac kod njih. U Francuskoj, ali sam radio pre nego što je počeo rat u Saveznoj Republici Jugoslaviji. Socijalističkoj Federativnoj Republici Jugoslaviji. Nisam ja radio posle rata, nego pre rata sam bio zvanično njihov pripadnik. Na ovim teritorijama svaki put kad sam dolazio, dolazio sam kao profesionalac. A grupa ljudi koja se tada nalazila u strukturama, bezbednostnim strukturama Jugoslavije, je to koristila za svoje potrebe i svaku likvidaciju, svako ubistvo je animirala na taj način da je uvek... Kako da vam kažem, uvek postoji Arkan, uvek postoji Luka Bojović, uvek postoji Šarić, uvek postoje Pink Panther, koja god krađa bude na svetu, oni kažu to su Pink Pantheri, pošto sam se bavio time, znači imam dosta... Ili ako je ovo vezano za tvoje ime? Ne, ne, tekako. Bono, kad slučaš ovo... Evo za Pink Panthere, sad ću vam reći, to je pokojnik koji je sada, ovaj koji je ubijen pre godinu i po dve, pucano iz puške na njega. Ja sam njega oslobodio u Lionu, on je bio u samici 3,5 godine. Pokušao je da se spasi u Lionu, sad ne znam kako se zove, ovaj zadnji što je ubijen u kafani ovdje, što ga je kum ubio. Ja sam njega spasio i oni su ga stavili kod Carlosa u Francuskoj. 500.000 eura su oni meni nudili da njega i Carlosa izvučem iz zatvora. A ko ti je nudio to? Njegov rođeni brat i to sa telefona, odakle je on organizovao otmicu, odnosno bekstvo iz zatvora u Lionu. Normalno da sam prijavio vlastima u Francuskoj itd. Znači, svi su imali umešane prste. Pričaš još o tome. Boro, kad slušaš ovo, liči na krimi roman ili na život pravi? Pošto znam i lično sudbinu gospodina Petrušića, znam da govori istinu, znam čak i predmet u kome je oslobođen ovdje vođenje 20 godina, potpuno zakon. 20 godina, ne? Imao sam ubijute spise, protiv njega su radili i sudije, i tužioci, i advokati. A kako to može se raditi? Kako što uveže se? Pa evo kako, zato što postoji jedan sistem u kome upravo učestvuju svi ovi ljudi. Dakle, kada se organizuje neki proces ovog karaktera, onda tu iz državne bezbednosti odaberu svoje ljude koji rade za sud, koji rade tužilaštvo, koji rade advokaturi. I onda ovako pravi jedan predmet i stvarno pravo je čudo da se izvuklo posle ove 20 godina. Prošlo je nekoliko sistema u pravosuđu i nekoliko sistema vladanja u Srbiji, on je na kraju sad oslobođen. Znači, verujem da ovim stvarima o kojima ja mogu da svedočim govori istinu, da te stvari u Francuskoj stvarno ne znam. Sa druge strane, ako posmatramo šta se danas dešava, čini mi se da postoje jedan naivan pristup organizovanom kriminalu u Srbiji, naivan pristup strane policije, strane tužilaštva, to nisu obučeni ljudi, oni su slabaši. Ja stvarno zazirem šta će se u budućnosti dešavati pre svega u Beogradu i u samoj Srbiji. Ne vidim da postoje grupe specijalnih jedinica koje se mogu boriti protiv terorizma. Pravo je također kada kaže, ako se digne džip u vazduh, što je atipično i ne može da uradi neke materne, neko iz vojne i policijske strukture u sve dana, ili da zaplaši narod, ili da nas upozori da postoji jedan haos koji režiraju ljudi iz podzemlja.
Znači, ovo nisu uopšte naivne stvari i mislim, sasvim dobra tema koju on započeo. Ja bih voleo da u vašoj emisiji, koja je vrlo kvalitetna uvek, dođe neko iz tužilaštva iz policije, pa da prosto razmenimo mišljenje o tome. Ovako deluje kao... Jel bi izašli ovaj mirno ovaj, ili bi se hvatali za guše? Pa ne bi se hvatali za guše, ja ipak profesionalno sam iznad njih i u sudnicama, vrlo lako sa policajcima i tim ljudima izlazim na kraj, zato što oni prosto ne trpe komunikaciju demokratsku, ne trpe raspravu. Mislim, iza mene postoji sistem, ja sam država, narod u to da poveruje i tako dalje. Neki dan sam gledao na jednoj televiziji, neću reći koji, gospodina Božu Prelevića. I stvarno mi se dopala njega konstatacija. Vidimo stalo neke vojne vežbe, policijske vežbe, helikopteri, oslobađanje od terorista, a klasičnih policajaca i inspektora ima sve manje. Ljudi koji razmišljaju, koji mogu da otkriju jednom kraju grada gde se dilo je droga, da otkriju gde su smešteni ljudi iz Crne Gore koji su pobegli pa vrše ovde teška krivična dela. Znači, to je jedna profesija, bukvalno profesija, koju treba napraviti. A sad da te pitam, da li mi znamo, da li jave iz Crne Gore ovaj, na vašoj tu teritoriji? Pa da vam kažem, oni su u komunikaciji, u dnevnoj komunikaciji. I ova dva, da, policija Srbije i Crne Gore su u potpuno bliskoj vezi i oni prosto, imam osjećaj, propuštuju ljude njihove, ovi tamo u Crnoj Gori njihove. I ovo što je donešen jedno rešenje da se zabrani ulazak određenim strukturama iz Crne Gore, odnosno u Crnu Goru i Srbije, to je za meni istina farsa. Zato što vrlo često, evo, i završit ću sa ovom deo teme, kada sam branio onu takozvanu Makinu grupu. Da. Tada savršeno, to ja najbolje znam, to nije bila nikakva posebno organizovana grupa ovde. Odgovarali su za ubistvo policijskog generala Boška Buke. Stavili na teret terorizma, hteli su da ubiju navodno Đinđića, Koštunice, zamislite u tom kontekstu Šešelja, Labuse, razne ljude. I onda su ovi ljudi iz Zemuna, ove gazde od gospodina Katića, oni su se osetili ugroženim ili su u dogovoru sa policijom donijeli odluku da ih proglase Makinom grupom, da ih pohapse i oni su ih hapsili. Nećete verovati. Lično Dušan Spasović je hapsio ljude Legija koji je priznao kao svedok na sudu da ih je hapsio. Za vreme dok su oni hapšeni, Čeda Jovanović stavio fantomku na glavu i snimao to hapšenje. Hoću da kažem, postala je direktna komunikacija između vlasti, između članova vlade, zemunskog klana koji su radili nekad za njih, a posle toga protiv njih, zato što naivni nisu shvatili da se okrenuti na kraju protiv njih. I tako su prosto eliminisali u tom momentu, bili privremeno tu Makinu grupu. Znači, oni su diktirali u sve danas, sigurno, razne kriminalne strukture u Srbiji preko šefova u policiji sprečavaju ljudi iz Crne Gore da dođu, koji ne mora zašto se bavi bilo kakvom vrstom kriminala. Ali oni su sami umislili kao sponzori stranaka na vlasti da im može neko smetati i oni bukvalno izdaju nalog i tako da su eliminisali mnoge ljude da prelaze granicu slobodno iz ove zemlje u drugu zemlju. I to je jedan proces koji već ja nemao, gledam, traje 30 godina. Sa crnogorcima, majke ti. Izvolite. Sa crnogorskom mafijom ćeš nas rasplakati. Što ne mogu da uđu u Srbiju. Stvarno moramo da prolijemo suze sad. Pa tuga je jedna, ne mogu mafijaši Crne Gore da uđu, da se ubijaju ovdje, da ginu žene i deca. Nisam ja rekao. Kako nisi rekao? Ne govorim da, recimo, ljudi koji sponzorišu stranke iz vlasti, oni sami procenjuju koji može ovdje biti eventualno potencijalni neprijatelj, ne mora znati da je neko iz sveta podzemlja. Hoću da kažem da političar s potpunom kontrolom mafije, navijačke grupe određuju ko će biti suđen u Novom Sadu za ubistvo ovde u Beogradu kada se radi obračun kriminalnih grupa i vrlo često se izvuku. Ja neću imena, nema smisla, ja sam ipak advokat. Ne određuju navijačke grupe su sad ozbiljna mafija, jedina prava mafija, što su nekad bili Zvezdara, ne znam, Voždovac, sad su navijačke grupe. Oprosti, jeste vi reagovali zbog toga što ste radili kao zaposleni u zemunskom klanu? Ne, nego reagovao sam, pošto su crnogorska mafija napravila sve ovo i večito su crnogorci ovde i Giška i crnogorska mafija dižu u vazduh sve živo i sad mi ti plačeš i treba da rasplačeš narod, ne mogu da uđu neki crnogorski mafijaši u Srbiju, majke. Pošto ste zamenili tezu kao novinar, čekaj, samo da dovršim, sramno je da ste to rekli za Gišku. Vi toliko pripadate u duši, po vokaciji, ljudima koji su bili u zemunskom klanu, na svoju mržnju prema, niste znali da sakrijete. Sram vas bilo.
Kako možete vi kao sluga zemunskog klana, koji su ubili premijera ove zemlje, pisali ste protiv premijera, da sada vi štitite srpski narod? Od koga? Giška je bio patriota što je išao za komuniste da ubija četnike po svetu. Izvinjam se, Giška je poginuo na frontu i neće više ubijenje kao patriota, sleđa od strane državne bezbednosti Martićevaca. Ne pričamo kako je poginuo, pričamo šta je radio. Evo, otišli smo previše daleko. Gospođa je ovde koja je bila profesionalac u svom poslu. Profesionalac, ona kaže. Da li je moguće da jedan kriminalac koji ima para zazire od toga da ide na granični prelaz? Pa da ste ljudi normalni, ko ovde, ko sad kriminalci koji imaju para, imaju mogućnosti, nemaju mogućnosti da plate da prođu granični prelaz? Ja nisam zazirala te... da se vratim u zemlju, odakle sam imala crvenu poternicu i bekstvo i zatvora. Pustimo te priče, bre ljudi, pa da li ljudi koji imaju toliko novca otići u bilo koju drugu zemlju ući u Srbiju? Tako. Da li iko... Ali da li... će biti uhapšeni. Kako će biti uhapšen? Pa promenit će identitet, uradit će šta god. Pa ja sam se bavio tim poslom punih 30 godina. Ne postoji kriminalac koji ima novac i koji radi za jednu ozbiljnu kriminalnu organizaciju, koji ne može da dođe od tačke A do tačke B, C, D i tako dalje. Da li je to Kolumbija, da li je Australija, da li je Amerika, da li je Grčka? Evo, kako oni funkcionišu? Šta, da ne dođu na granicu i kažu dobar dan, ja hoću da uđem. Znate koga zaustavljaju na granici? Najsitniji kalibar kriminalaca. I služe se time da bi svoje poslove završavali. To je ko na granici kad padne 30 kila kokaina ili heroina, a prođe 4 tone. I to je uvek tako bilo i to su mi poznate stvari. Ne molim, Evrot, kako je to bilo stvarno sa Grčkom? 100% je tako. Mislim, ja sam, znači, govorimo, ne možeš na granicu, uhapsit ćete, ja sam 12. jula pobegla iz zatvora, imala sam crvenu Interpolovu poternicu u svim zemljama, osim u Srbiji. U Srbiji, Srbija nije imala potpisan sporazum sa Grčkom i ja sam to znala. Bila sam informisana, ako stignem do Srbije, bit ću slobodna u ovoj zemlji. Znači, otišla sam u policiju, izvadila ličnu kartu, vozačku dozvolu, znači to je definitivno tako bilo. U Makedoniji, u Crnoj Gori, u okolnim zemljama koji nisu Evropska unija, ja sam imala poternicu. Znači, ja sam ušetala tim kanalima, imala sam vodiča, imaš vodiča, uvek kad si u nekom kriminalu malo ozbiljnijem, ti se krećeš kao da si, znači, kao da nemaš, ma ne treba ti, imaš, menjaš identitete, imaš ljude koji te vode preko granica, šume, rečice, planine, ti stižeš gde god hoćeš. I to se sitno plati, to su tvoji ljudi, oni rade s tobom u mnogo ozbiljnijim stvarima, ne samo u toj šetnji. Znači, to su ljudi iz pograničnih zona koji su se rodili u tim selima na pograničnim zonama, koji znaju svaki ćošak i kamen. Doći iz Grčke do Srbije, to je najprostija stvar na svetu, tu nema ni mnogo šetnje. Znači, malo, eto, pola sata, 45 minuta. Znači, pričati o tome kako će neko ući uhapsiti, to je na nivou dečije igre. Znači, ja se posle 3 meseca manje, 12. jula sam pobegla, dolazim u Srbiju, u roku od 9 dana bila sam u Srbiji, napravila sam ovdje par proslava spektakularnog bekstva i vratila se u septembru. U septembru pripremali smo pljačku. Desila se u oktobru, ja sam uhapšena, znači u oktobru vratila sam se, iznajmila sam 2 stana, nastavila sve isto, sve. Ne, ovdje je suština, ti Vanja, u 2 reči samo. Suština je što se taj rat, dva crnogorska klana, zbog neke 350 kila droge koja je ukradena u Valenciji u Španiji, preneo iz Crne Gore u Beograd. I umjesto da se ubijaju po Crnoj Gori, oni se svi sad ubijaju u Beogradu. Ovi naši ne možda ih hapse, jer nemaju dokaza da će nekog da ubije. Razumeš? I onda su odlučili da im jednostavno zabrane da to rade ovde. Nek se ubijaju po Crnoj Gori, što bi se ubijali. Pogledajte, pošto sam u tom predmetu. I nećemo lično se obraćati, jer besmisleno ja na kraju krajeva, kada sam pomenuo zemunski klan, kome inače ne pripada Luka Bojović, ranio sam ga i oslobodio ga za 3 ubistva. Jedan momak koji je ovde častan, osuđivan, kome su također stavili na teret razne organizacije, zemunski klan i tako dalje. A se tiče ovo škaljarskog i kavačkog klana, branim i jedne i druge u raznim krivičnim postupcima. Tim postupcima se vidi da ovo o čemu se govori ovdje u Srbiji nema blage veze. Postoje nekoliko škaljaraca i nekoliko ljudi iz kavačkog klana i skoro su se istrebili. Ovo sve što se desi u Beogradu. Onda ova policija napravi ceo scenario, da, to je škaljarski, ljudi Luke Bojevića, ljudi kavačkog klana, nema blage veze. Da bi ovdje mogli da budu u komoti, oni su izmislili tako razne ljude koji, recimo, žive ovdje po 20 godina. Znam jednog Rajsa iz Novog Sada, živi 20 godina, završio elektrotehniku. Ima klubove u Beogradu, samo nekome ne išlo, ne može da pređe granicu, čovjek ne može da se vrati da živi, da drži klubove, prosto diskreciono pravo policije se zloupotrebljava. To nije dobro. I sad pričati
nek se obračunavaju kriminalizmu 350 kg. Znate koliko droge se valja po Srbiji koja nema nikakve veze sa tom drogom koje pričate u Crnoj Gori? To su obračuni. Navijačke grupe, policija, političari, svi učestvuju o jednom rasturanju droge zbog koje umiru mladi ljudi ovih dana, vidimo, masovno. Izvinjam se, tri slučaja su, dakle nije masovno, da ne širi paniku. I stvari su vrlo ozbiljne. Ali ne u tom pravcu da ti sada se kao zatvoriš u svoj krug, zatvoriš se u svoj tor, procenjuješ da nekima ljudima ovde zabranjeno, znači ja ne branim nikoga, nemam pojma kome su ostalom zabranili masovni ulazak ili iz Crne Gore ili iz Srbije u Crnu Goru. Ali govorim o neveštom postupanju neukih policajaca u vrhu policije. Na načelničkim mestima se nalaze ljudi koji nisu profesionalci. Za vreme komunizma, protiv koga sam se, nažalost, borio, bilo je mnogo dobri profesionalaca. Postoje sistem i vladanja i sistem koji je bio razvijen u policiji i ministarstvu pravde. Kao član predsjedništva Narodne stranke, mi donosimo zakone koji će vrlo brzo se baviti visokom korupcijom. A zašto pominjem sad visoku korupciju u tom kontekstu? Zato što na specijalnom sudu treba budu samo predmeti kome su političari i kome su mafijaši. E to je ta visoka korupcija s kojom se nijedna država, ni Crna Gora, Srbi još nisu uhvatili u koštac. Znači ja sam zabrinut patriota, zabrinut čovjek za svoju zemlju. Ne moram se baviti politikom. To je moguće, to je tačno. I to će biti, ja vidim jednog dana kad se promeni sistem ove vladane, da će autobusima ljudi biti voženi u specijalni sud, bit će hapšeni ljudi iz vrha političke vlasti. Da toga nema, da nema te veze, mi ne bismo imali problem. Mi uopšte ne bismo imali problem. Bio sam političar 90. godine kao opozicionar. Sada se situacija preslikala iz onog perioda. O tome sam te pričao posle. Zora Dobričin, došlo. Dobar dan, Zora. Hvala. Pričamo, evo, kolege advokati, sad smo mi propali, ne znam ko će da brane. Jeste ikad radili zajedno neki predmet? Kako da ne? Jesmo više. A jeste se posuđali u toku rada ili? Ne. Zaista? Ne. Ili ste to dobro odglumili? Ne. Zoro, pričamo danas, da li se menja rukopis, da li se menja rukopis mafijaških obračuna u Beogradu? Pričamo uopšte o kriminalu. Evo, nešto o čemu sam htio malo kasnije da pričam. Kaže se vraćaju 90. godine. Preslikavaju se samo na moderni način. Nova tehnologija, novi ljudi i nekad su 90. godina ginuli su mladi, a danas su u prilično ozbiljnim godinama koji nestaju, a pucači su samo klinci, je li tako? Otprilike. Nego htio sam nešto pitam Oliveru. Da li se može pronaći u organizaciju neke organizacije, recimo takve grupe kao što je Pink Panther? Ja moram da kažem da ne postoji nikakva grupa Pink Panther organizovana, da je to jedna grupa, to je mit. Mi ako sad srušimo, mi ubili smo junaka, kubujemo junake, srušili smo bajke i ode sve dođevalo. Znači mi taj mit ne možemo da srušimo i da hoćemo. Sad ja kad bi to izložila do detalja, to bi bilo glupo jer bi rušili mit. Ovo je moja knjiga, da. Izvoli, pričaj. Kako je stvorio taj mit? Mit je stvorila policija. I to iz jednog jedinog, francuska policija, iz jednog jedinog razloga. Reč je o, počinje akter. Akter je teška krađa, znači izvodi se automobilom koji se u punoj brzini uteruje u pancirni izlog. To je znači evoluirao kriminal iz nekog sitnijeg u krupniji zato što su sada radnje toliko bile obezbeđene da ne možeš u njih ući na neki način kako se nekad moglo otvaranjem brava ili ne znam šta. Do te mere su se te zlatare i radnje sa satovima, do te mere su se uznapredovalo da je morala neki agresivniji metod da bi se to rešilo. To je i dalje, zna gospodin ili gospoda iz pravosuđa, to je i dalje na nivou krađe. Bila ona teška krađa ili krađa, to je krađa. Ona u pravosuđu ne može da ima neki visok stepen, ne može da te osude za krađu kao za pljačku oruženu. A ona je zaista donosila... Koje su vrednosti bile? Ogromne su vrednosti. E pa zbog toga, policija u tom trenutku, pošto ne može da reši, to je neka Rolex radnja ili Cartier ili Chopard, znači ne može da reši taj slučaj, jer to traje po 40 sekundi i nestaje sve. Oni vide da to ne mogu, kazne su jako male za teške krađe, a to faktički po tom novcu koji se uzima, to su milioni u pitanju,
pa da u red nekih pljačka koje su izvršene, znači po visini novca. I oni nalaze jedan nov model kako da se reše gospode koje izvršavaju takva dela. Stvaraju jednu međunarodnu organizaciju, kriminalnu, koja ima neki svoj vrh, izmišljene, i to ti odmah na sudu donosi jednu kategoriju za organizovan kriminal koja, ja mogu kažem konkretno u Grčkoj gde sam suđena, ti mi je donela od 5 do 10 godina. Sama kategorija koja mi ide uz krađe ili šta me već prati na tom mom sudu, samo ta kategorija, ja sam pripadnik Pink Panthera, ona meni nigde nije pala. Znači sve su mi kategorije pale na kraj krajeva, kad posle neke silne moje borbe, to je već duga priča, ne možemo mi stići dotle, podigla sam neke političke zatvorenike da bi izašla na kraju, jer je pravosuđe grčko nenormalno i dešavale se stravične greške. Znači, oni su jednostavno izmislili jednu međunarodnu kriminalnu organizaciju koja je u bilo kojoj zemlji sveta, ti kad kažeš ti si Pink Panther, donosi određeni broj godina. Organizovani kriminal. To je organizovani kriminal i ti si odmah imaš u džepu od 5 do 10 godina. Pa idemo dalje. Krađa, pa ne znam, alat za krađu, pa znači, falš dokumenta. Znači, niste svi imali samo iste metode, je li tako? Samo iste metode, i to su različite organizovane i poluorganizovane, neki, uglavnom organizovane bande. Znači, svako se udruživao sa ljudima i ne mora da znači da su to ljudi koji su direktno vezani godinama, da je to neko bratstvo. Ne, ti se vezuješ i tako što negde svi se znamo kao u sportu, što se znaju sportisti iz različitih ekipa. Ti znaš ko je dobar playmaker, znaš ko je dobar centar, igrao si protiv znaš njega nekada. Znaš ko je dobar vozač, znaš ko je dobro obija brave. Jasno. Ti se lepo, ako imaš neku ideju, a imaš nešto, neki posao ozbiljan, to te sve veže. Tu je. Kako div, uživaju advokati. Uživaju, pa da, pa to je to. Zvonim, vidimo stručno savjeti koji neki predmeti ne bi bilo. Da sam njen advokat, ne bih joj dozvolila ovo da priču. Ozbiljno? Ne. Pa, ja sam svoje odležala. Nema veze. Ja sam svoje... Misliš? Ma ne, ma kako. Ne, bojim. Ne da se ne bojim, nego ni malo. I ne da ću da nastavim još jačim tempom, nego još jačim tempom. Zašto, Zoro? Na tu temu. Eto, rekla sam. Da sam njen branilac, ne bih joj dozvolila priča ove detalje. Zato je gospođa Zora advokata, ja nisam. Ona je pametno i logično. Je možda nešto unazad da je ovo košta ili ne? Ne. Rekla sam šta imam da kažem. Pa mene su izbacili iz Grčke kao gospodina Šešelja iz Haga. Ako njega vrate u Hag, vratit će i mene u Grčku. Oni više nisu znali šta će sa mnom. Po dvoje dobro se poredi, od njega nisu ušte izbacili. Po bolest su ga pustili pre vremena, ali pokriveno je sa 10 godina zatvora. Mislim i da i mene isto tako. I on je pravosnažno osuđen na 10 godina. I ja sam pravosnažno. Nego izgubio u Hagu i dobio 10 godina zato. Ne znam, ja nekako, ja mislim da mi je postao malo dosadan. Malo je bilo i teško više njega slušati, a ja sam isto na neki svoj drugi način negde. Mislim da su me se rešili. A koliko si ti odležala od ovog? Ja sam 5 godina odležala zadnji moj zatvor i 2,5 pre toga, to nema veze. To je odvojene 2 kazne, ukupno 7,5, ali ovih 5 godina i ja sam isto pokrivena. Sa tih 5 godina to je dosta ozbiljna kazna u Grčkoj. Da ne bi se mnogo, da ne zameri Zora. Mislim, uopšte, baš mi se dopada način kako vi govorite. 100%. Vi ste onako jedan pravi čovjek, ne glorifikujete druge ljude, imate svoj svet, platite kaznu za ono što mislite da treba da platite i vrlo ste komotni, slobodni ljudi. Vrlo sam komotni. Zašto ljudi, naučili su me dosta ljudi iz sveta pozemlja, zašto oni time bave? Oni kažu mi smo slobodni ljudi. I vole kad mu advokat u sudicama napadne policiju, tužioce, jer on osjeća tu slobodu. Kaže da nisam slobodan, ja kažu uradim slobodno i kad u sudicama mi kažem što mislim, ja se osjećam mnogo dobro. Znači, razumem poriv ljudi koji su negde u duši slobodni, pa rade nešto što je možda protivzakonito. Ali onda to nekako na drugi način okrenu i onda to meni deluje vrlo simpatično, iskreno. Ja moram da se ogradim od ovogašeg kriminala odmah, jer ja sam izgleda pogrešan gost ovde. Ovde govorimo o kriminalu na teritoriji Srbije, vidim, ili bivše Jugoslavije, gde meni je to moralno neprihvatljivo. Ja imam jednu prestupničku čast ili čast bivšeg prestupnika koja za mene je ogromna i ne može da podrazumeva drugarstvo sa policijom. Onog dana kada bi ja sela sa policajcem i popila piće, ja bi srušila moju čast i ja više ne bi postojala. Znači, ja zastupam, ja zastupam jednu grupu romantičnih koji odlaze, koji su negde možda lažne patriote, ali ipak u dubini srca patriote, nemaju nikakve veze sa bilo kakvim nasiljem, krađama, otimanjima, otmicama i bilo čim na teritoriji bivše Jugoslavije ili Srbije. Mi smo, znači, romantični ludaci koji odlaze preko granice, napadama one koji su nas bombardovali i koji su tako obezbeđeni finansijski, nismo ih ni ogrebali. Naplatili su nam osiguranja tako što smo ih mi oštetili 3 puta više nego što smo im uzeli. Da ne kažem da smo ih obradovali kad smo ih posetili. Doneli smo u Srbiju taj neki novac
I mi smo jedna, znači... Jesi ti uložila ispravno novac? Ja sam sve pogrešno uložila, ali je novac došao do pravih ljudi. Znači, do pekara, lekara, mesara, pametnih ljudi. Svi su prosperirali, osim mene, jer ja ne mogu da budem logična, nisam ja, gospođa Zora, da budem logična i pametna i sada ja razmišljam ovdje pametno i govorim prave stvari. Znači, ja sam tu da budem nelogična, da budem borbena, da budem slobodnog duha, da šaljem neke poruke i hoću samo to da kažem. Ja nisam promotor kriminala. Ovo je moj život i to me je stvorilo ovakvom kakva jesam, ali ni slučajno kriminal. A sad mi reci, koliko ti je pomogao sport u tome? Ja imam ozbiljne ciljeve. Koliko ti? Jako mi je pomogao sport. Sport, da budem uspešna u kriminalu, mi je pomogao sport. Ja sam jako disciplinovana. Ja sam oko sebe okupila ljude koji su svi bili vrhunski sportisti i svi disciplinovani do bola. Čekaj, vidi kako ti se smeo nečeo. Zašto se tako slatko smeš? Kako se ne bi nasmeo? Kako da se ne? Zato što ti ljudi moraju da budu spremni za tu vrstu, ali šta je paradigma Pink Panthera, prvi dijamant koji se nazva Pink Panther je ukraden u Engleskoj, on je vredio 4,2 milijuna dolara, tačno da je došao na teritoriju Francuske, pošto sam radio na toj operaciji, taj dijamant je nestao i bio je ukraden upravo od zlatara koji je to dao. Znači, bilo koji veliki dijamant koji je ukraden u Japanu, Saudijskoj Arabiji, Londonu i u Parizu, znači radi se o 4 najveće pljačke koje su preko od 30 do 50 milijuna dolara, nikad ništa nije nađeno od toga. I nestalo je, a osiguranja su morala da plate. Na jednom slučaju... Na jednom slučaju sam ja radio. Na jednom slučaju. Upravo Pink Panther dijamant je, nastao je plavi dijamant u Londonu koji je ukraden, imao je vrednost 4,2 milijuna dolara. Na crnom tržištu je doživeo vrednost od 100 milijuna dolara. Na crnom tržištu. Kupili su ga i Saudijski Arabi. Čak ni inspektor Kluzon je uspio da ga nađe. Nije se radilo o tome. Taj dijamant koji je ukraden nikad u životu nije nađen. I tada je prvi put taj dijamant nazvan Pink Pantheri. Od tada postoji grupa Pink Pantheri. To mi je bila jedna od operacija u kojoj sam lično učestvovao. Da li postoji? Čekaj. Koja je svrha da posjedujete dijamanta da ne možete pohvaliti da imate taj dijamant? Ne, ja nema ga. To su ljudi. A i secka se, a? Da. Ode u pačiće. Mislim, to je ono što ja mogu da zaključim i ono što znam. Šta je istina u svemu ovome? Oni su svi živjeli svoje priče. Ja pričam ono što je meni bilo naređeno svoje vremeno da istražujem. Da li je ovo tačno što ja pričam, ne znam, mi smo takve informacije. A dobro, ste li imali vi imaju uvid u to da postoje grupe? Kako da ne, ali te grupe koje su, kad god su napali neku zlataru, ja sam radio sa jednom japanskom televizijom upravo na tome, nikad u toj radnji nije bilo više od dvoje ljudi ili je bila prodavačica samo jedno obezbeđenje. Da li je to Japan, da li je Saudijska Arabija, da li je... Ja pričam na slučajevima da nisu... Ne na vašim. Vaši slučajevi da ste vi ulazili i uradili što ste uradili, to je vidno i to može kamerama da se vidi. Ovdje gde su ulazili i ukrali... Zvijete, ja nisam da ćemo pričati o Pink Pantherima danas. Meni su rekli ćemo pričati o teškim ubistvima. Stvarno, za ovo nisam spremio. Svera i moje prisustvo. Ovo je ubistvo logike pomalo. Teško ubistvo logike, ne mogu uopšte da pokapiram. Za ovo nisam spremio, zaista. Ne, mislim urađu nešto bez Mihajlova. Okej, nemam ništa što lisam da znate. Ponela nas je atmosfera, izvinite, gospođo. Što se slušalo malo? Ne, mislimo da pričamo. Neću da se vešam u vaše koncepte i u mišljenja drugih ljudi. Po meni ovo što gospođica ili gospođa priča nije za televizijsku emisiju. Zašto? Zbog onog sve što kažete može biti upotrebljeno protiv vas. Sora, nemoj da nam uvodiš cenzuru ovdje. Nije cenzura. Mislim da to nije dobro za nju. Dakle, pošto kriminalci imaju svoj kodeks... Nemojte da dokadite, da brinu o meni, do sad su brinu i nije mi bilo dobro. Ja ponovo onu tezu Dragićinu kada je rekao malo pre, nisam mu zaboravio kada je napao Gišku, Arkana, samo malo da kažem, Gišku, Arkana, Lukobojevića. Svi su to ljudi koji su časno na frontu ginuli, žrtvali se za ovu zemlju, znači imaju više patriotizma, bilo koji novinar koji je ovde šetao po Beogradu, a onda, da li su nešto radili preko, u to ne ulazim, ali ne može sad trajno da kaže, e sad im treba svima, kako možete glorifikovati te ljude kad su učinili krivična dela u inostranstvu. Hoću da kažem, to je teza koju sam ponavljao više godina. 90. godina veliki broj ljudi bio je u Srpskoj gardi, Srpskoj dobrovoljačkoj gardi, u raznim gardama, oni su mislili da je to u redu, nisu išli da pljačkaju kao što se ovdje širila priča, ali su, pošto im nisu dali okviru INA da budu dobrovoljci, formirali su sami kao patriote te jedinice, ratovali i izginuli.
Gišku koga je načepio Dragiša Katanića, mogu ošte ovo da prebolim. Ja sam dočekao u Beogradu kada su ga potpuno nagog doneli obomotanu srpsku zastavu i nosili smo ga kod njegove majke Milene i stavili ga u stan tamo. Ja pomogao tu ljudima i ona je nije pustila suzu, samo ga onako milovala i rekla, sine moj, tvoj sin, otac Gavro bi bio ponosan kada bi vidio si poginuo za srpstvo. I sad dođu neki novinarčići koji pali s neba, služili nekim kriminalnim grupama i kažu nije tačno, ova policija je u redu, oni zabranjuju da kriminalci dolaze iz Crne Gore, to blage veze nema. To su potpuno različite teze. Ako u širem kontekstu pričamo ubistvima, ozbiljnim kriminalcima o čemu priča, pokušava da Izora se uključuje u ovoj priči, moramo da gledamo taj širi kontekst. Ne možemo tako... Evo, ponovo se vraćam na ovu devojku koja tako, na jedan poseban način, i baš je za TV emisije, govori o svom životu. U toj njenoj priči nema nikakve gorčine. Ona ima svoju možda i tugu, imamo svoju ushićenost od tih akcija, ali negde ona je jedna posebna pojava o kojoj se može razmišljati, sa njom se treba razgovarati. Da li je u pravu? Nije u pravu. Da li treba to promovisati? Sama kaže, nisam promoter kriminala. A to su te živote sudbine koje su vrlo interesantne kao tih ljudi iz sveta podzemlja koji se bave patriotskim stvarima. Jel može neko reći za gospodina Petrušića da nije bio patriot? Pokušali su da ga svrstaju u krug ljudi koji su protiv ove zemlje i presjeka. Čovjek je ratovao i na Kosovu i došao ovdje da pomogne svoje zemlje. Znači, to nije prosta formulacija ljudi iz takozvanog podzemlja. Znači, postoji širi kontekst. Zoro, sad pošto si već duže u ovom poslu, dakle, radiš sa ljudima i da kažem koji su ubijali. Tako. Kako se menja taj profil? S kim? Sa ljudima koji su ubijali? Koju, pa dobro, su ubicali. Mislite sa ljudima koji su optuženi za ubistvo? Da, dobro. Je li se menja taj psihološki profil, dakle, o kojoj govorimo godinama unazad i danas? Je li to isti sastav unutrašnji tih ljudi se promenilo? Kako se menjalo ovo vreme, menjali se sistemi i ostalo? Mislite, sastav ljudi optuženih za ubistvo? Mislim, da, kakav je psihološki profil, dakle, ljudi optuženi za ubistvo? Danas i, recimo, pred 25 godina. Mislim da nema. Nema razlike. A u ovome što pričamo, dakle, o ta crta patriotizma koja je nekad bila. I sad je, jel? Da. A kod koga, recimo? Apsolutno ne jenjava. Glupo je da kažem, ali ako postanete gladni patriotizma, onda odete u zatvor ili pritvor, popričate samo tamo sa ljudima i u stvari čujete koliko oni vole svoju domovinu, bez obzira što se ona nekad čak i grubo odriče od njih. Na koji način je sve? Molim? Na koji način se sve odriče od njih? Time što ih pa tako što vodi, tako što vodi neke neosnovane postupke ili čak i osnovane, ali na nezakonit način. A o kojim slučajima sad pričaš da bi znali otprilike? Pričam o slučajevima klasičnog kriminala i o slučajevima organizovanog kriminala i o slučajevima političkih, o ljudi koji su optuženi za politička krivična, odnosno za krivična dela, ta neka politička, kako ih mi zovemo. A postoji li, kada ste pričali, govorili smo malo pre, postoji li kodeks kod tih ljudi nekih koji se razlikuje od nas koji živimo neke normalne, nenormalne za njih živote? Da, znate šta, taj njihov kodeks se ne razlikuje ništa od onog kako su u principu nas vaspitavali na nekom najnižem nivou našeg razvoja, odnosno našeg uzrasta, s tim što smo mi kasnije kroz odrastanje i kroz bavljanje određenim profesijima i tako dalje se modifikovali pa se možda i iskvarili. Pokvarili mi? Da. Njihovi kodeksi ponašanja su ono što, kako u principu su sve nas vaspitavali kad smo bili mali. A ove surove likvidacije koje se događaju... To nije kodeks, to je nešto drugo. A šta bi to bilo? E pa kad budu procesuirali neku od tih likvidacija, onda ću da vam kažem. Pa dobro, ali... Zato što nijedna od tih likvidacija u principu nije procesuirana i mi za sad i do sad nemamo pojma o čemu se tu radi. I obzirom da ne mora da znači da su podignute optužnice i da su podignute istrage, da bi to bilo to, jel? Ali u ovom trenutku imam utisak da niko ne zna o čemu se tu radi i da upravo zbog toga
nijedan od tih slučajeva likvidacija nije procesuiran. Ali samo ne, osim neki najniži nivoji koji ne spadaju u to o čemu vi pričate, koji ne spadaju u te mafijaške likvidacije. Da, ali... Za ubistvo Arkana, kako ne čujem. Za ubistvo Arkana. A ne pričamo o tome, ja mislim da pričamo o ovim trenutnim stvarima koji se dešavaju. Trenutno, da. Ali, Arkan bio pre 20 godina. Ali kako to deluje na ljude koji su obavešteni, sazna uveče u dnevniku, čita u novinama, sutra mi ovako... Da, ili se na ulici direktno sve to vide, a nikako što kažeš, nema procesa, ono što se kaže. Pa deluje, mislim da to u principu razvija strah kod ljudi, upravo zbog toga što se ništa ne rešava. A što se tiče advokata, mi smo vrlo zabrinuti zato što mislimo da to ne vodi nigde. Imamo nekoga na vezu. Dobar I dan. To mi utiska smo, mi smo razgovarali, uglavnom i advokati koji se bavimo odbranama u tim krivičnim delima, da bojimo se da će u nekom trenutku to sve da se pokupi i da se svali na pojedince. Jo? Na pojedince. Imamo nekoga na vezu. Dobar dan, izvolite. Hvala, dobar dan. Da, izvinite, malo ste čekali, ali razgovor je ovaj... Alo? Da, čujem vas, izvolite. Baš upravo gospođa Zora priča o nečemu što sam ja htjela da konstatujem, da smo mi obični građani u jednom stravičnom strahu. Da. Bombardovani sa svih strana, ne mogu sad da nabrojim s kojih strana, ali uglavnom smo opkoljeni. Živimo običnim životima normalnih ljudi koji su zaradili penzije, živeli po principima tog trenutka u kome smo živeli, trudili se da budemo ispravni, a sada strahujemo šta će se sa nama dešavati. Deca nam nemaju perspektivu, ja imam troje dece, da. Nemaju perspektivu, a strašno je šta se dešava. Ja pratim sve moguće što mogu da pratim, iz prostog razloga da pronađem neki modus ako mogu da svoju decu posavetam, ali nemam ništa da im kažem. A posebno hoću da pozdravim gospođu Oliveru, koja me fascinira i poslala bi svoju decu na obuku kod nje da se izbore za svoj život bar na taj način. Ali ne znam da li je ovo smešno, gospođo. Mi se smejemo ovde, ali... Nije smešno. Ba, da. Nije smešno. Da li, mislim, zaista je tragično kad u ovom trenutku morate razmišljati na taj način da izvedete... Ja nemam kako se zove malo godina, gospodina Vanja. Znam, ali... Ali kad razmišljamo da na ovaj način treba da izvedemo decu na put... Niste razumeli, objasnit ću vam ja kasnije ne kaže, gospođa. Izvolite, gospođa. Objasnit ću ja. Ja, gospođu Zoru, s neke strane znam, porasla s nam u pravničkoj porodici. Porodici, dobro. Svi su mi pravnici i vrhovne sudije svojevremeno bili bez jedne ljage, kako se zove na imenu. I gospodina Borovića poznajem iz nekih davnih dana kad sam bila luda za srpskim pokretom obnove i svašta nešto, kako se zove, doživljavala od drugih ljudi, ali sam ostala na toj liniji i kad sam se na tom planu razočarala, onda sam rekla više me politika ne interesuje. Zaboravila sam na politiku, ali sad se samo sikiram za svoj goli život. Strava je u zdravstvu, strava je u sudstvu, svuda je strava. Sad samo još nešto, gospođo, da vas pitam. Pa da li je moguće, nabrali ste koga ste imali u porodici, pravnici, vrhovni sudi i ostalo, da ćete decu sada podučati? Eto kako se zove, vidite, to je kako se zove, totalna koincidencija sa ovim načinom života poštenim kojim sam i ja živela. Ako velite, kad od njega nema ništa, probamo nešto drugo. Naravno, ja nisam ništa, kako se zove, ubrala s grane. Ja sam za sve što sam u životu stekla krvnički radila. Radila sam u zdravstvu, sačuvaj Bože, da ne pričam. Pa znate šta bi vas čekao, recimo, da ih uputi da krenu tim putem? 5 godina zatvora u Grčkoj? Ne, to je samo figurativno. A, dobro, izvinjavam se, dobro. Figurativno, ja hoću da pomognem. Evo, pošto se malo udalje od teme, jer će život običnog čoveka uvijek glavna tema. Naravno. I to je opet u ovom kontekstu. Ne smijemo da zaboravimo, malo me Zora provocirala na jedan pozitivan način. Ne, na jedan pozitivan način, ja sam imao dobar odnos. Kada je počela s jednom temom koju nije dovršala, vjerojatno će je sada ovdje producirati daljem toku. Naime, krajem 90. godina postoje
organizovan državni terorizam. Nemojte zaboraviti da je vrh državne bezbednosti organizovao sva velika ubistva po Srbiji. Pokušali su dva puta da ubiju Vuka Draškovića, ubili su Stambolića, ubili su predsjednika vlade. Nemojte zaboraviti da je ministar policije Vlajko Stojiljković izvršio samoubistvo na vratima Skupštine Srbije. Nemojte zaboraviti da je Sokolović, ministar policije Srbije, također izvršio samoubistvo. To je teret koji su nosili u ime političkog sistema, su organizovali preko državne bezbednosti sva velika ubistva u Srbiji. To je taj ambijent kada može država uz pomoć kriminala, uz pomoć policije, da učini i da veliki broj ubistva, da zaplaši narod, onda u ovom trenutku, da mi niko ne zamjeri, znači sad se ne bavim politikom, pričamo profesionalno, postoje ljudi koji su nekada podržavali taj sistem vladanja, čak su bili u tom sistemu vladanja, SPS, neki radikali i tako dalje. Ja ne znam da li njima može pasti na pamet opet počnu da razmišljaju na način kako se razmišljaju u 90. godine. Ne znam, nisam rekao da hoće. Ali Evropa sad ne dozvoljava nešto što je tada dozvoljavao. Pa Evropa dozvoljava kršenje ljudskih prava, kršenje slobode medija, samo ne bili zgrabili priznanje Kosova. To je suština. Postoje slobodni ljudi, kao što su slobodni ljudi u svetu kriminala, postoje slobodni ljudi u advokaturi, u javnom životu, koji će uvijek u istim stvarima da pričaju na isti način. I 90. i 2000. i 2018. godine. Vanja, mogu dva minuta sada? Reci. Oko Bore. Ja sam neki novinarčić koji pao s neba. Bora zna ko sam ja bio 90. godina, između ostalog u patriotizmu. Stotine novinara je bilo na frontu, izveštavalo sa fronta. Nijednog od 10.000 advokata nikad nisam video na frontu. Niti je bio. Između ostalog ni Bora bio. Ja sam bio preko 5 mjeseci. Od Knina do Dvora na Uni, ne znam ja dokle. To je jedno. Drugo. Patriotizam. Šta je patriotizam? Poslednje, šta, neko ubija ljude pa je patriota u zatvoru. Pazi, molim te. Poslednje utočište fukara. Drugo, ovo što su ubijali, to je tačno. To je tačno. Istradili su ovi ljudi iz SPO-a. Istradio je Beli prvi. I Giške, verovatno, stradio toga. Ali šta se desilo pre toga? Vuk Drašković, kao opozicijona stranka i SPO-a, kome sam i ja tad pripadao svim srcem, napravio je paravojnu organizaciju, Srpsku gardu, i naoružao je i poslije da se bori negdje. Ma ko to kaže? Ovi su napravili dobrovoljačku gardu. Gdje je Beno? Ma gdje to ima? Pa gdje to piše? Nego kako, majke ti? Šali ste, naravno. Šali se, dobro. Mogu ja svoje nešto da... Onda su ovi iz države napravili... Paravojne formacije ne postoje. Svaki neuki čovjek koji priča o vojsci i tvrdi da neko može da dobije oružje, da dobije uniform i da ode na teren... A da je para, ne može. Ne može, ne, ne, ne. On je pripadnik regularnih snaga bezbednosti Savezne Republike Jugoslavije u to vreme. Znači, to nam je i došlo glave. Što su prevaranti pokušali... Nije tačno. Pa koje država ih organizovala? Normalno. Nije tačno. Ne, ne, kako? Lali za Australije je slao pare. Ne, ne, oni privatno uzeli puške, otišli na front i koristili tenkove. I koristili opremu svu, iščutimo infrastrukturu vojske. Hoćeš da mi kažeš ti da ti može... Srpski pokret obnovu ih organizovao i... Ne, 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 ne može srpski pokret... On može samo... Pa evo, pitaj Boru, pitaj Boru. Evo, samo da gledam. Pošto sam bio u Hagu, oprostite, samo rečenice. Izvinjam se. Pošto sam u Hagu bio na izvoru velikog broja tih informacija iz tužilaštva srpskog i tako dalje, sve sam tamo video. Naprimjer, recimo, Leva Suboderica, odred, dobrovoljački odred Srpske radikalne stranke je bio u okviru Jugoslovenske narodne armije. I Šešeljeva teza je bila da su oni radili sklopu JNA. Samo što on nije rekao da je JNA se povlačila iz Vukovara i u tom momentu se formira vlada SAO Krajine koja je dala dozvolu Levoj Sobodarici da pobije tamo sve Hrvate. I to je suština. Sve te paravojne formacije o kojima vi govorite, oni su napravili veliku štetu državu Srbiji. Oni su nama učinili najveću medveđu uslugu što ste vi... Koje ste vi bili jedinici? Ste bili dobrovoljac JNA ili neke dobrovoljačke garde? Ja sam bio novinar, dopisnik, izveštač. Kako ste otišli kao dobrovoljac? Izveštač, ko je rekao da sam dobrovoljac? Znači, niste pucali. Rekao sam bio na front, ali nisam video nijednog advokata. Da li si mogo da odeš bez dozvole oficira, bezbednosti ili bilo koga gore? Jer si mogo privatno da uzmeš pušku i da odeš gore? Man, ko je išao s puškom, čoveče? Ne s puškom, ne, pričam ti s puškom. Sa olovkom sam išao. Pa isto, to je isto. Znači, na licu mesta gde se vode borbena dejstva, možeš da uđeš samo ako ti dozvole organi, odnosno pripadnici tih ljudi koji vode
sve te jedinice na licu mesta. Znači, to su organizovane bile vojne formacije, a mogu da se zovu kako god hoće. Tako je bilo u Vijetnamu, tako i u Iraku, tako i u Libiji, tako i u Francuskoj legiji stranaca, kad ode mi se zovemo crni orlovi, beli orlovi, žuti orlovi, tako dalje i tako dalje. A nebitno ko nas organizuje. Šta je sa grupama američkim koje u Iraku sad rade? Rade za neku privatne ove grupacije koje ih vode tamo. A svi pripadaju američkoj vojsci. Svi koriste resurse američke vojske. Svi su zaštićeni američkom vojskom. Ista priča i ovde bila. Da li je to organizovala jedna, druga ili treća grupa? Prilikom njihovog dolaska na lice mesta koristili su sve resurse one koje vojska, odnosno policija tada, bezbednostne snage na terenu imale. I oni postaju pripadnici bezbednostnih snaga Savezne Republike Jugoslavije. To što se neko drznuo da prevari našu zemlju i da ih pokaže kao para vojne jedinice. To nam je danas došlo glave i zato nas i terete da jedinim imamo. Zato što su i pojedinci svojatali. Imamo ovaj, moramo da napravimo ovaj kratku pauzu samo. I onda ćemo nastaviti razgovor. Poštovani gledaoci, emisija Posle ručka. Hteli smo pričamo, menjali se taj mafijaški rukopis. Dakle, u Srbiji prepoznajemo li 90. godine, ali očigledno kad počnemo ovome da pričamo, ode se u 100 rukavaca. Izgleda smo svi opsednuti ovim nečim što nam se događa, ne samo u posljednje vreme. Možda je to nastavak 90. godina, možda je to malo na drugačiji način ili ne. Je li na drugačiji način? Ja ne znam zbog čega svi govore da u pitanju nastavak 90. godina. Nisu u 90. godinama izmišljena ni ubistva, ni mafija. Naravno. Ali je tada počeo jednom da se menja. Verujte, sve je to način, mislim, ideje i razlozi su uvek isti ili slični, jedino načini zavise od tehnološkog razvoja nekad. To sam ja uvijek tvrdio. Jedino postoji neki... Isti je na ovom kriminalcu. Jeste. Tako da nema tu ni 90. ni 2020. i tako dalje. Sve je to isto već, znači, ceo vek. Samo tehnologija ubistva se menja. Samo tehnologija ubistva se menja. Nije isto. Evo sad imamo gospodina Borovića koji je odrastao u Tuzlanskom gradu u jednom okruženju koje se tada govorilo da je mafijaško. Sećam se da te klan Pećanaca, te ovamo Žorž Stanković, te Pajperu Jelišiću jednog... Vidite, to je jedna nevina ipak studijenska priča. Pa tada su bile pune novine njih, pa je perenda. A mada ima jedna stvar, svako ko je živio ispod staklenog zvona ne može da bude ozbiljan advokat krivičan. Da. Dakle, bilo je u to vreme takozvani Pećanci, ali to su bile neke fair tuče. Branili su glavno devojke, nisu se bavili nikakvim ozbiljnim kriminalom. Devojke od ljudi koji su dolazili u studijenski grad. Tamo su i Nicović isto bili braća poznata po tome da su bili sportisti, da su uglavnom štitili... Karatisti još. I ja sam i neki karatista. Štitili smo uglavnom te mlade devojke koje su dolaze iz provincije od ljudi po diskotekama, koje su dolaze iz Zemuna i tako dalje. A to nikakve nema. Je bilo kriminala tada? Ne. Nije bilo uopšte kriminala, nije bilo tada ubistava i u ovom kontekstu opet se vraća na kontekst. Za vreme komunizma nije bilo ovih ubistava. Imali ste... Prvo što je branio gospodine Stari Fila ili Veljko Guberna po jedno ubistvo i to je sve bilo. 90. godina, kada se pripremao rat, kada je počeo rat, onda pod kontrolom države počeli da se dešavaju razne ubistva. Tada, rekao sam malo prije, postoje državni terorizam, a postoje ljudi koji su za njih radili, koji su dopuštali da vrše ta najteža krivična dela. To sada je neki drugi kontekst. Opet se pojavljaju ljudi koji nisu kontrolisani od strane države. Gradiša Kadić bi to morao da zna kao novinar. On je tada istraživao, bio je, bez obzira sam rekao, izvinjava se, Novinarčić, zato što mi vredili bili mog prijatelja Giško, ali je bio dobar novinar, istraživač i bavio se tim fenomenom vezano policije, kriminala i načina šta se dešava u Beogradu. Danas, da li vi verujete, kad govorite da li isti potpis, to kaže da možda su savremenija oružja, ali opet tu negde uvek postoji neki policajac. Uvijek postoji neko iz žandarmerije, postoji iz ove klasične policije koji štiti ili se nađe tu na licu mesta. Ti Zemunci su imali značke državne i javne bezbednosti. Ubijali su komotno uz blagoslov države po celoj Srbiji, po celom Beogradu. E zato smo mi sada zaplašeni da li neko ovim ljudima što nisu otkriveni, a dešava se u teškim ubistvama, da nemaju možda i oni značke državne ili javne bezbednosti. Nadam se da nemaju. Znači, nadam se da nemaju, da nije to vreme, ali mi liči. Reci mi, je li istina ono ili samo proverala, ti si novinar, da su momke iz zatvora koji su odlazili direktno puštali da idu na ratište, su dobijali knjižice DB, ali tako? Pa to recimo baš samo u tim vukovarskim predmetima
video tamo da su ljudi baš dolazili iz zatvora, bili su rehabilitovani. I kad ti uvedeš kriminalne grupe u vojsku, pa im daš još epitet paravojnih formacija, želiš da se naivno ogradiš kako vojska s tim nema veze. Završen je rat, počeli da se svode računi, onda su, što kaže Petrović, došli glave te takozvane paravojne, parapolicijske formacije koje su činile zločine. Regularna vojska nije činila zločine. Nego su činili samo dobrovoljci koji su napravili za tu priliku. Evo imamo vez. Izvolite, dobar večer. Dobar dan, pardon. Dobar dan, gospodine Vuliću. Izvolite. Evo, dobio sam ovaj priliku da da vam se javim. I, odakle zovete? Zovem iz Beograda. Izvolite. Hteo bi da se nadovežem. Ja imam troje djece. Ne bih učio kriminalu, niti podržavam kriminal. Naravno. Jednostavno, meniče sin, ja imam 53 godine, sin mi ima 30, bit će doktor nauka već sljedeće godine. Svaka čast, kaže, vi ste uspešan čovjek onda. Mlađi sin mi je završio menadžment u hotelijerstvu, čera da će biti glumica ili lekar, vidjet ćemo. Jako sam srećan i otvoren kao čovjek. Ovu gospođu što je bila u kriminalu, čitao sam na internetu. Sve kako je prošla u zatvoru i sve to. Mogu da kažem samo da ovo što vidim da je jako lepa žena. I visoka. Tako je. Bila je u sportu i znam da je reprezentativka bivša. Tako je. I da je direktor kluba posjećivao u zatvoru i tako. Dobro. Sad mi reći, šta vi savjetujete vašu decu kad razgovarate s njima? Pazite. Jesu oni uplašeni nekad zbog ovoga što se događa na ulicama? Meni je sin stariji majstor tetvando. Dobro. Znači, ja... Gospodin Borović i gospođa Zora znaju mog prijatelja, išao je sa mnom u osnovnu školu, on je sekretar advokatske komore Srbije, Aleksandar Cajić. Dobro. Sad išli smo zajedno u školu, on je bio izuzetan đak, ja sam bio loš. Dobro. I zato sam taksista. A, dobro. I radim, ali sam, pazite, da vam ja kažem, ja sam mnogo radim na ulici i radio sam da bi deca budu to što jesu. A što doživljavate sve u taksiju? Je li sad vam teže da radite danas ili nekada? Plašite li se kada vam uđe neko u taksiji, pošto čujemo napad na taksistu i tako? Pazite, napad na taksistu, taj koga napadnu, taj je nepošten taksista. Taj je u kriminalu. Ste sigurni? Siguran sam. Znači, nikada me napadaju nekoga. E sad, izuzetno je bilo ono na Ušću što je bilo, ono nisu bili kriminalci što su počeli da ga bio, pa je on... Ne, mislim za ono, uđe vam neko, sedne iza leđa, nema da plati, udari da se izađe. Na to sam mislio, ne na ove, na ovo nešto što je A ne, to da vam ja kažem, sitne su to pare, dešava se, izađe, kaže, neću ti platiti, kažem, dobro, doviđenja i gotovo. Okej, hvala vam veliko što ste zvali, evo. Molim vas, dozvolite mi sada, zato što vezano je za ljudi se javljaju, nije im jasno, ja sam jedna nova pojava, javljaju se ljudi i to se i prvi put u životu imam društvene mreže. I prvi put čujem odjeh tih ljudi na sve moje izlaske na televiziji ili knjiga tek će izaći u petak. Znači, ljudi su zbunjeni sa mnom zato što transparentna sam, zato što otvoreno govorim o svojoj prošlosti, zato što se ne stidim i zato što je taj kriminal i sve što se desilo mene stvorilo ovakvom kako jesam. Niko od tih ljudi ili većina, 80% na mojim društvenim mrežama, ne podržava kriminal. To su ljudi totalno koji nemaju veze i čak kontra su od kriminala. Šta je ovdje poenta? Da su ljudi prepoznali u meni jednog stravičnog borca, jednu ženu koja je preživjela lom, takav životni, došla do dna, podigla se iz dna i bori se. Nije prestala da se bori. Znači, ja sam ovdje, nisam promotor kriminala, ja sam promotor borca.
I to ljudi koji sad u ovom trenutku osjećaju neku stvarno tešku situaciju, žene koje su bolesne, ja koje ih imam na društvenim mrežama, koje su zlostavljane, meni se obraćaju i pitaju me za savjet. Znači, ne obraćaju mi se zato što sam ja neki Pink Panther. A zašto se ne obraćaju tebi na neku instituciju? Zato što sam ja živo biće i nisam folirant. Zato što ja i ovdje, oni osjećaju moju iskrenost. Ja sam transparentna i u svojoj sramoti. Znači, pričati o zatvoru i o prestupu posle uloge sportskog direktora i posle blistave sportske karijere, znači oblatiti sebe. Ako malo neko šire gleda i vidi malo ozbiljnije mene, on shvata da ja negde idem iz sebe sramotim. Nisam ja neki novi kriminalac koji se ovde znači, promoviše, hoće da proda knjigu i da uđe u parove. Ne, vremenom ću ja pokazati koliko sam velika i koliko su veliki moji planovi. Ja ću se boriti za prava zatvorenika i sve snage, srcem i jakom. Ja ću se boriti za... ja imam čitav model jedan kako da se smanji stopa kriminala, a vezana je jako za policiju i sudstvo. Ne postoji i zatvore. Ne postoji komunikacija između policije, sudstva i zatvora. Ne postoji ljudi koji su ušli u zatvore i vidjeli ga. Ja sam ta koja ga je odživela 7 godina zatvora. Ja sam ta koja mogu da pričam zatvornici ili se stide ako su pametni ili nisu dovoljno obrazovani. Nisu namučeni i ne mogu da kažu, a ja mogu da kažem da je to fabrika zla koja proizvodi 3 puta veću. Prvi moj zatvor je proizvao u meni jednog prestupnika 7 puta većeg nego koji je bio. Stvorilo je jedan bunt, naročito osobama koji imaju karakter, koji su jake, pretvara ih u mašine opasne po okolinu. Naročito je opasna maloletnike, lako im propisivati pritvore, stavljati sudije su neograničeno stereotipni ljudi. I samo sam htjela da ne ulazim u te dalje teme, jer ću ja naći sebi prostora za te teme i ja se jako ću se baviti temom spuštanja stope kriminala, a ne promovisanjem. Ja sam ta koja mladima će reći ne kriminal. Čekaj, ti imaš dete, ti imaš sina. Upravo to, mene će slušati. Koliko tvoj sin ima godinu? Moj sin ima 21 godinu, rekao mi je da danas ne smijem da pomenem njegovo ime i da u njemu pričam. Ne, ne, moraš, naravno. Ja sam jako ponosna... Kako ti razgovaraš s njim? Šta će ti on reći po svojoj emisiji? On je ponosan na mene. Znači, ako ga ja nisam pokvarila svim ovim godinama, znači da sam ja nešto i dobro imala. Onaj roditelj koji kaže, kad ja izađem na televiziju, kaže ja se nje plašim, ona će mi pokvariti dete, to nije dobar roditelj. On je izgubio konce i on u svojoj kući nešto... On ne čuje otkuca je duša svoga deteta i zato se on brine. Izgubio je komunikaciju sa detetom. Ja sa mojim nikada nisam. Imam 7,5 godina zatvora, on je u Americi završio srednju školu i studirao je. Ja nisam izgubila komunikaciju sa svojim sinom. Nijednog trenutka se nisam uplašila. Da je moj sin krenuo putem kriminala, droge, ja ne bi imala pravo da napišem ovu knjigu i da ovdje ovim ljudima nešto kažem. Ali ovakva žena može da da primjer nekom mladom čovjeku koji je krenuo u prestup, mene će da čuje. Moju sestru koja je profesor biologije ili neku obrazovanu damu, samo će da ugasi televizor, reće i jao šta to priča. Dobro, dobro. Svrha kažnjavanja između ostalog i specijalna prevencija. Kako kazna utiče na onog ko je osuđen? Definitivno, definitivno iz svega ovog što gospođa priča, proizilazi da je specijalna prevencija na nju delovala. Sve ovo što je ona sad rekla, zaista i ja se slažem sa tim i o slabim karikama u sistemu. A to ste o vas dvoje da pitam, da li je ovo istina? I o slabim karikama u sistemu i o načinu komunikacije sa okrivljenima i o štetnosti tih kratkih kazni i činjenice da se maloletnici šalju u pritvor i tako dalje. Sve što je rekla do sada, sve ovo što je sada rekla u nastavku emisije, apsolutno se slažem sa njim, sa njom. I ona, kako je rekla, sebe sramoti, ne sramoti ona sebe, jednostavno priča otvoreno o svojoj prošlosti, što samo znači da se suočila sa svojom prošlošću, a da bi čovek, kako se ono kaže, da bi alkoholičar prestao bude alkoholičar, da bi narkoman prestao bude narkoman, mora da se suoči sa tim da je to. Ja sam narkoman, od tog trenutka počinje izlečenje. Isto tako, ona kaže, ja sam to i to, ali neću više. Znači, odslužila sam svoje to i to, ali neću više i vidim način kako da to ne budu ni drugi. Jel? Jesam dobro razumela? Tako je, upravo to. Tako da, mislim da je treba posmatrati, i sve ovo što ona priča treba posmatrati sa tog aspekta i vrlo se slažem sa njom, dakle, da postoje u zatvorima vrlo nehumani uslovi i kod nas i u pritvorima i u zatvorima koji okrivljene jednostavno samo provociraju
Evo, na primjer, imate u nešto sa čim se mi svakog dana susrećemo, možda nije tema ove emisije, ali, na primjer, kad se neko razboli u centralnom zatvoru u Beogradu, može da piše po 10, po 15, po 20 puta zdravstvenoj službi CZ-a i da ga ne pozovu tamo. Ja sam danas bila u pritvoru. Postoji čovek neki koji tamo ima nekakve rane, nemam pojma, neke čireve i tako dalje. Posjetila si nekog u pritvoru, ne pomisle ljudi. Da. Ima neke čireve i tako dalje. Kažu, 15 dana čovek nije moj klijent. 15 dana piše, niko ne dolazi da ga obiđe. Verujte, zdravstvena služba u zatvoru funkcioniše toliko loše da bi nekog bilo kog okrivljenog poveli na pregled, da bi ga pozvali na pregled, neophodno je da odem kod upravnika zatvora i da upravnik zatvora zove tamo šeficu koja vodi tu zdravstvenu službu. Ne znam, sad nije tu šefica i tako dalje, taj koji menja kaže, ne komunicira ni sa kim s polja bez prisustva upravnika, upravnik na odmoru i tako dalje. Za to vreme dok se ne vrate šefica i upravnik, ti čirevi će se proširiti, ne znam nija šta već i Bog zna šta će se desiti. I to sve stvara revolt kod ljudi. Ako vi morate pišete 15 puta da odete kod doktora zato što vas boli bubreg, boli vas zub, boli vas želudac, ne znam, bilo šta, ili vam skače pritisak i tako dalje, i doktor vas ni ne pozove da vas pita šta je to. To naravno da kod vas ne stvara revolt samo prema tom doktoru, nego stvara revolt prema svemu spolja, stvara revolt prema državi, stvara revolt prema vlasti, ali nažalost to ljudi koji bi trebali o tome da misle ne vide. Razumete? Znači, na tim najnižim nivoima se čuva vlast. Ali to neko ne zna i ne vidi. Ljudi, pošto smo toliko izgubili empatiju jedne za druge, što će reći, baš mi žao te u zatvoru. Garantujem da će reći neki... Pa reći će sve dok neko njihov ne ode tamo i sve dok se, ne daj Bože, neka zarazna bolest iz zatvora ne proširi na ulicu. Ja sam bio ranije ideje da bi svaki tužilac, sudija morao mjesec dana da provede u pritvoru, profesionalno, da bi mogli da shvate ovu situaciju o čemu mi sada govorimo. Moro, ne samo to, trebalo bi makar da ih provedu kroz zatvor. Mjesec dana. S druge strane, slušao sam ovu gospođu sa zadovoljstvom o čemu priča i mislim da nije, iako je odobrila Zori, da nije klasična prevencija u pitanju i da je nije niko prevaspitao u smislu da su vaspitači u zatvoru usitali, ona ne vrši krivičan, nego ona je malo dala opet jednu širu dimenziju. Videla je kako unutra, videla uspone i padove, razmišljala o ljudima oko sebe, kaže želim da pomognem ljudima oko tog statusa, videla je svoje mesto u kome se ona nalazi i zato je ova misija uspešna u tom smislu. Boro, nisam ni mislila su je vaspitači prevaspitali. Kog su prevaspitali vaspitači? Ona je jednostavno sela i sama sa sobom odlučila i dogovorila se tako i tako. Znači, postoje jedan način kako ona sada to također producira javno, o tome govori, ne znam niko da je iz zatvora izašao, pa javno govori o pravu osuđenika ili o greškama mladih ljudi koji su mislili da na taj način mogu da funkcionišu nekom društvu. Znači, ovi su retki primjeri i ove primjere treba gajiti. Ako još ima volju da dolazi ovako po televizijama, da objašnja ovo je odlična edukacija. Nije ovo edukacija da upisuje ljude u Pink Panther Akademiju, kao što je doživjela neka gospođa. Sasvim u jednom suprotnom smeru i mislim da je ovo vrlo korisno i vrlo je dobro. I ovo što priča i Zora, mi smo svedoci kako ne funkcioniš uopšte taj penalni sistem, kako postoje potpune amaterije tek tamo u zatvorima, ljudi koji diluju zajedno, unose drogu, ti stražari, koji naplaćuju mobilne telefone koje unose u zatvor. Tamo se ništa niko ne može prevaspitati. Tamo se regrutuju kriminalci. Mladi ljudi u zatvorima u Valjevu tek tamo postaju obučeni kriminalci, kada postaju punoljetni, onda krenu po Srbiji. Dakle, iako vrlo često, a posebno čas, nekako negativno govorim o ovim pojavama, vjerojatno se to nagomilalo iskustvo. I mjesto da se mnoge stvari rešile, mi su se vratili. Udaljili smo se do toga. Ali ima još jedna stvar koju je spomenula gospođica ili gospođa, recite mi ste... Gospođica, razvedena godinama, bez šanse da se uda ponavlja. Glupo mi je to kad kažu gospođica ili gospođa, ja sam već 5 puta rekao to. Drugarica, nekada je bilo lepo, drugarica si uda. Drugarica je univerzalno. Ili sestro. Briga o ljudima koji odsluže to svoje i njihovo uključivanje u sistem, o tome niko ne razmišlja. Ja verujem da makar 90% onih koji su odslužili svoje ne bi želili da se ponovo vrate.
i ne bi ni želeli da se vrate kriminalu. Ako ih negurnu, tako? Ali jednostavno, molim? Ako ih negurnu, pogrešni korak. Ali jednostavno nemaju kud. Znači, oni su osuđivana lica, niko neće da ih zaposli, neće ni da se... Vrlo su ljudi sumnjičavi i u druženjima sa njima i tako dalje i tako dalje. Jednostavno, osuđeni su na to da se vraćaju u svom zatvorenom krugu i osuđeni su na to da se ponovo vraćaju u kriminalu. Ovo sam nekoga na vezi. Nisu svi u stanju da napišu knjigu i da od toga nešto zavrati. Izvolite se, na vezi još. Halo? Dobar dan. Dobar dan, izvinite, malo su čekali duže, ali... Nema problema, ja pozdravljam vas i vaše goste. Pošto vas ne mogu dobiti, nekoliko puta sam pušao u prethodnim emisijama, iskoristio priliku samo poštujući goste, posebno gospođu Oliveru koja je smogla snage da se na ovakav način bori za život i nije to, da kažem, ni sramota, nego iznos istinu. Ja bi, za razliku od toga, vama, Vanja, nešto vas upitao. Na koji način selektirate vi goste? Kako dovodite goste? Da li se ljudi jave sami ili dođe apće? Pošto ovaj sastav je najčešće, ali imam primjetu, navešću vam na dva slučaja koji ste napravili grešku. Recite. Na koji način odabirate goste? Pa imamo urednike koji prvo smisle temu, pa onda prema temi se biraju gosti, a ne prema gostima tema. I onda se nekad uzima, biraju se gosti tako da mogu malo da uđu u... imate li pitanje? Izvolite. Pitanje imam kako su uspjeli doći na vašu cijenjenu televiziju na ovakav program posle ručka. Hvala vam, mislim nije stvarno tema ove, mislim hvala vam, možemo posle se čujemo telefonom, to je stvar uredništva, dobro. Vanja, mogu ja se, udaljili smo se malo teme, oko ovog, vrlo kratko ću. Ja sam bio, pravio sam reportažu o zatvoru Nortelj u Štokholmu. Šveđani su poznati kao možda najhumaniji što se toga tiče. Još tada su oni, 6 mjeseci kad ostane do kraja čoveku, on dobije ključ i sam izlazi i vraća se uveče samo da prespava. Razgovarao sam sa upravnikom tog zatvora i pitao sam ga kakvi su efekti tih vaših humanih metoda, pošto je kod nas nešto sve suprotno. U toku Sablje su nosili bukagije ljudi kao 873. godine. Nisu samo u toku Sablje. Znate što je rekao? Znate što mi je rekao upravnik? Rezultati su nikakvi. To je jedno. A drugo, udaljili smo se od ovog što smo počeli da pričamo od 90. Do 90. godina, i tu ću vrlo kratko, imali smo zaista jednu ozbiljnu državu, ozbiljnu policiju, ozbiljne službe i imali smo kriminal, vrlo sitan, koji je bio potpuno kontrolisan. Imali smo šefa šefova, Arkana, koji imao te svoje ljude, Koleta, Bombonu, Joksu, po Švedskoj, ovamo, onamo, koji su radili nešto, ali ovdje u državi znalo se šta radi. Kako je država slabila, kako je policija slabila, kako su sve poluge države slabile, tako je kriminal počeo da jača. I onda su se pojavile neke grupe, ti Voždovčani prvo, pa Zvezdara, pa su počeli međusobno, pa su onda pojavili neke Skole na Banovom brdu, pa se pojavio neko, ne znam, neki Srećko u Valjevu, pa se pojavio neko ovamo, neko namo, i onda su počeli da ratuju među. I zaista, u jednom trenutku smo imali svaki treći dan ubistvo na beogradskim ulicama. Sećate se, to je zaista bila jedna eskalacija kriminala. I dizali su i u vazduh džipove i ne znam nija. U jednom trenutku je zaista ovo počelo da liči sad. Sad. Počelo da liči na to. I ovo je vrlo, vrlo, vrlo pametan potez države, što se Bora ne slaže, što su zabranili svim tim koji se sumnjiče da su ozbiljni kriminalci da uđu u državu. Kažete, Olivera, ući će preko ima kod stazi i bogaže. Izvoli. Netačne su informacije o kojima ljudi pričaju da se radi o klasičnim egzekucijama. Svaki put kad se koriste eksploziv ili kad se koriste duge cevi, odnosno automatsko oružje, radi se o terorizmu. I to sam i ja rekla. Znači, ne radi se o ubistvima, radi se o terorizmu. Radi se o specijalno obučenim ljudima koji su dugo vremena se nalaze na ratištu, uopšte nebitno, ili dolaze iz drugih zemalja i momentalno u Srbiji se vodi specijalni rat protiv ove zemlje. Dva čoveka koja su ubijena, znači jedan čovek koji je napao kolonu naših predstavnika ove države i drugi čovek koji je jedan put bio hapšen da je navodno prolazio pored kuće, su ubijeni. Ista slika je rađena i za vreme Slobodana Miloševića. Da je on naredio ubistvo Pavla Bulatovića, da je naredio ubistvo Ivana Stambolića i tako dalje.
čim duge cevi rade i čim se postavi na ovakav teroristički akt eksploziv, država bi morala da zavede varedno, kad kažem varedno stanje, jednu formu varednog stanja i da da ovlašćenje da svaki put, svaki čovek koji se uhapsi, bude ispitivan ispred kamera, da tu mogu da budu prisutni legalno njegovi advokati da ga brane, odnosno da učestvuje BIA, VBA, Vojna obaveštana agencija, da učestvuju neke druge službe koje bi mogle zajednički samo da shvate problem ovog terorizma. Znači ovdje se ne radi o ubijanju. Od 1. januara do danas ubijeno je 11 ljudi u Beogradu. Dvoje u Kruševcu i jedan u Leskovcu. Šest puta su policajci bili blizu. Šest puta su policijski službenici bili blizu tih događaja koji su bili. I svaki put kad su ti policajci bili blizu, niko ništa ne zna. Niko ne može da se snađe, niko na nijedan način nije video ništa. I svaki put ti policajci su stavljani ko magarci, samo da bi zavarali tragove. Znači, oni stvarno ništa ne znaju. Pošto učestvujemo u nekim istraživanjima, učestvujemo u nekim događajima koji su vezani za sve to. Čekaj, si učestvao neko antiterorističkom aktu? Jeste, više puta sam radio antiterorističke akcije, odnosno jurio ljude slične ovima koji vrše likvidacije, odnosno teroriste. Nekoliko terorista sam izvršio sam njihovo neutralisanje, odnosno oružjem ih uhapsio ili uništio na licu mesta upravo te ljude koji su postavljali eksploziv. I mogu da vam kažem da tada, u to vreme, država ako hoće... Koje je to vreme bilo? 95. 6. 7. 8. odnosno 92. godine i tako dalje. Radilo se organizovanim grupama ŽIA, odnosno neke druge terorističke grupe koje su na istovetan način postavljali eksploziv. Znači, eksploziv je ovdje postavljen unutra auta, postavljanje ispred kamera, to rade teroristi kad imaju nameru da nekoga upozore, da naprave nešto što je njima potrebno, da dobiju neki ideološku prednost, odnosno sve ono što je rađeno, između ostalog, u mom predmetu od 1999. godine. Otet mi je pištolj 1999. godine, s kojim smatram da je ubijen Željko Ražnatović Arkan. Cev koja nije imala broj nađena je kod Slobodana Urašanina. Čovek koji je našao tu cev, Vlada Mitić, je ubijen 2001. godine. Donao sam snajpersku pušku 12.7 mm, za koju smatram da je izvršeno najteže krivično delo. Ono što izgledeš iz aviona sa tom puškom, ta slika. Tako je. Ali zamisli čuda. Javni tužilac Nebojša Maraš danas brani Ljubišu Buhu Čumeta. Čovek koji je učestvao u tome i koji je učestvao u čitavom ovom predmetu. Goran Živaljević, jedan od ljudi, ja se navodim ovde, jednog od njih hiljadu, danas drži apoteku Zigen. Ajde, nećemo imena. I ova deca, evo samo da završim, molite. Znači, apoteka Zigen danas ima 88 apoteka ovde. I smem da tvrdim i da dokumentujem da taj čovek kroz lekove upravo truje našu decu i da ovako umiru. Ko ovo troje dece što je sad umiru? Isto ovi teroristički akti za mene nisu ovo ubistva, za mene. Moje baš joj pitan, koliko se to, evo pitaću vas, koliko se izjednačuje ili mi ne znamo, izjednači se dakle kriminalni akti i teroristički akti? Pa evo rekao sam za ovu Makinu grupu, izmisli su krivično delo terorizma, da bi mogli da onako hapse sve odreda i da tu grupu identifikuju na svoj način, bez obzira na reakciju... Ne, hoću kažem, terorizam je kad kreneš u napad na nekog državnog i oni su optuženi lažno. Razdaju nedužni ljudi. Kad napadete nedužne ljude, to je terorizam. I to može da bude terorizam. Kod terorizma stradaju nedužni ljudi. Stradaju prolaznici na ulici. Ne postoji meta konkretna kod terorizma. To je poenta priče. To se rekao svi deca i porodice žene, a vi idete neko. Ili postoji jedna meta sa namerom da bude i više nevinih žrtava. Vidite, Petrušića bi podržao, ali recimo zamislite, zavedimo vanredno stanje, pa bude kao 2000. godine Sablja, kada su suspendovali sva prava, kada je donešena odluka da nema niko pravo na advokata, kada su desetine i desetine ljudi bili pohapšeni, identifikovane su pravilno kriminalne grupe, ali su tada odzeli sva moguća prava. To bi u ovom trenutku istorijskom po Srbiji bilo vrlo opasno. Ma nije potrebno nikakvo vanredno stanje. Ako kažete da su ljudi koji su ubijeni u ta dva atentata imali neke veze sa pretnjama predsjedniku države, ko onda ubio te ljude? Nemo da pomislimo da je neko iz državnog aparata ubio te ljude pa da bi veštački izazvao vanredno stanje. Ista priča se pravi koji je 99. godine. Nisu potrebne nikakve vanredna stanja. Znači, redovnim radom policije mislim da sve ovo može da se reši. Čim su ta vanredna stanja, to je nešto neredovno. Znači, vanredno, uskraćuju se uglavnom prava okrivljenih, a čim su uskraćena prava okrivljenih, tu je i istina na mnogo dužem štapu. Dakle, ovo što imamo ubistva, tu su
u okruženju su i žene neke nepoznate, i deca. Znači, to je sve, može se po terorizam da se, znači, ne ide se direktno neko, pa koliko god da budu žrtve. S time se slažem, samo metodologija obračuna sa tim mora bude suptilnija, mora bude profesionalnija. Od najopasije je kada laici iz politike, koji su uglavnom na čelu raznih ministarstava, dobiju priliku da u vanrednom stanju oni odlučuju našim pravima, slobodama, da rešavaju tada. Znate šta će desiti? Pohapsit će samo političke protivnike i sve će ostati isto. Ojačat će kriminalni milje u Beogradu i u Srbiji. Da ne zamerite, ja znam vašu ideju. Nikakve posebne akcije nisu potrebne. Nikakve vanredne situacije. Redovnim radom policije i tužilaštva, organa gonjenja, sve možda se reši. Nisam mislio, evo, u mnogim zapadnim zemljama posle terorističkih akata zaveli su ne vanredno stanje u smislu onoga što je kod nas bilo. Nego vanredno stanje da se specijalne mere donose... Vanredno stanje u policiji, mislim. Tako je, da se specijalne mere kod snaga bezbednosti, da ne može više ljudi iz policije sami da ispituju ljude koji čine terorizam, nego da mora da budu snage vojnih bezbednosti i neke druge, advokati da učestvuju na kraju krajeva u tim ispitivanjima, da bi bilo transparentno, da niko više ne može da manipuliše sa dokazima i da u lancu ne mogu da budu presečeni. Što se sada radi u mnogim zemljama. Znači, nisam mislio na neki drugi način da se uvede vanredno stanje. Da, okej, to uredno. A sad vas pitan, ovako, imamo 5 komandanata gardi, imamo, znači, prvi obeli, je li tako, pa je onda bio Giška, pa onda Zvonko Osvojanić, pa Dugi Lajinović, imali smo ovu gardu s Arkanom. Svi petora su... Svi su ubijeni. Arkanovu dobro rečeno. Pa vidite, pošto znam sve te slučajeve, sve je to ubila državna bezbednost. Sva moguća ubistva sa tom pozdravom... A zašto su njih sklanjali? Da li da se slane tragovi? Pa evo, ja to moram, znači ovako. Pošto gospođa Zora brani ljudi iz državne bezbednosti, nećemo se složiti. Ali ipak nije demantovao Rade Marković nijedno od tih velikih ubistava za koga je stoji državna bezbednost. Pa nijedno od ovih nije ni dokazano da je izvršila državna bezbednost. Dakle, državna bezbednost u ime državnog terorizma, pokokala je, nažalost, i te ljude koji su bili patriote. Pokokala je bili i druge političke protivnike. Ja bih rekao ljudi iz državne bezbednosti koji su služili svojim značkama i svojim funkcijama umjesto državna bezbednost. Zato što imam desetak njih koji su uzeli oružje i to oružje je služilo u egzekucijama ovih ljudi. I kasnije su stradali ljudi zbog toga. To ne isključuje, ali državna bezbednost kao državna bezbednost ubijala ljude i tako dalje. Ne ona, ne, ljudi. To je dobro, to je lepo onako za politički marketing i tako dalje u svim vremenima. Međutim, to... A dobro, kako objasniti da su mi uzeli oružje i ne vraću do danas, a plaćam porez? Kako objasniti da su mi oteli pušku? Kako objasniti da su me godinu dana držali u samici i da sudije i niko ne zna da sam ja u samici? Petrušić, stajala je državna bezbednost iznad suda, ali ne zaboravite Arkana. Možete pričati o njemu šta god hoćete. Ja sam u jednom kratkom periodu bio branilac i tad smo se sprijateljili. On mi je rekao, ja sam vezan za ovaj sistem, ja sam sa Miloševićem sistemom zajedno, u tom sam sistemu. Došao sam da me braniš, to znači hoće da me ubiju. I rekao mi je, ubit će me Rade Marković. Ovo, 3 puta govorim o vašoj emisiji. I to se i desilo. Znači, tamo su presvukli konobare, doveli neku deo kriminalne grupe, ubili su čoveka iz čista mira, iz svojih i sebi znanih razloga. Da li da ga spreče, da svedoči, da li se zamerio sinu predsjednika države, ali vrlo je neobičajeno da tolika ubistva se vezuju bar kroz sudske postupke za državnu bezbednost, za šefa državne bezbednosti, za ljude iz policije koji su ubili premijera ove zemlje. Pa to je sramo, mi smo najgora zemlja u Evropi. Ovde u svakom ubistvu stoji policija. Ili ljudi iz državne bezbednosti, ili ljudi iz vojne bezbednosti. Ja ne znam kako smo mi uopšte preživjeli, kako smo normalni ljudi. Ali za tih nemam dokaza, ali verujem da stoji. Ali samo moraš da kažeš zašto. Zato što je stranka najjača opozicijna SPO stvorila svoju vojnu formaciju koja je bila protiv vlasti tada. Govorimo, sad smo počeli, pričamo o Arkanu. Bednici su ga ubili na jedan prevarantski način, on se nikome nije zamirio. Ali Arkan je ubio te tvoje Gišku i Berugi, Lajinovića, Dugurugi. Ja ne verujem da on to radi. SPO stvorilo svoje... Ja ne verujem da Arkan bilo koga od njih ubio. Za Lajinovića je dokazano su ga zemljskog klana. Za osvajanje nekretnina u centru Beograda. Samo malo. Arkan nikoga od tih koje ste pomenuli nije ubio. Ja o njemu imam odlično mišljenje. On je stvarno u određenom momentu bio ozbiljan patriota. Kakav je imao kontakt sa vlašću, u to sada ne ulazi. Znači, bili su stvarno dobri prijatelji.
Imao je super kontakt sa vlašću dok nije potpisao sa Hagom da će da cinkari Miloševića. Nije tako. Nikada on ne bi se doći. Gradiša, nisi mi odgovorio. Jesu osnovali paravojne formacije za osvajanje nekretnina u centru Beograda. To Bora zna bolje. Ipak ovaj gledalac pitao se s pravom kako ste nas ovdje skrpili u ovoj emisiji. Bora Zeta, on će bolje da odgovori. Oko čega? Bora je Zeta li u nemilosti? Oko osvajanja nekretnina u centru Beograda. Kažemo vam. Paravojne formacije. Temu da ništa nije regularno. Da političari uvijek imaju ambiciju da kontrolišu policiju, vojsku, pravosuđe, tužilaštvo, znam iz sopstvenog iskustva. Kad sam bio predsjednik odbora za pravosuđe, kada sam u stranci pitao, koje su naše sudije? Molim? Imamo li sudije? Dalje šape od pravosuđa. I tad sam počeo se zamjeram. Video sam da i ti ljudi koje sam poznao ranije iz tih 90. godina kad smo na emocijama funkcionisali, da pravimo demokratiju u Srbiji, da vole to voće o kome vi pričate. Ali u svakom ovom sistemu, kada počnu političar sarađuju s kriminalcima, kada primiju male poklone na početku, kada se premijeju dođu na vlast, plate ceh. Zato kada dođe vreme da ovi ispostave račun ili gube glave, jer ljudi iz sveta podzemlja ne zaboravljaju usluge koje su dali političarima. Nažalost, i danas vidi veliki broj političara se družio ranije sa ljudima iz sveta podzemlja. Bojim se da ovo ubistvo o kojima pričamo nemaju ipak neke veze s ovim o čemu ja pričam. Zoro, ti si prekino se. Pa pitala sam te. Ne, nisi. Nisi mi odgovorio na pitanje. Ne, ne, htjela si nešto Bora da pitanje. Ne, ne, tebi sam. Oni kao uigrana ekipa, udbaška, žadite, Mariću. Ne, ne, može. Ali ovo sudije, tebi sam. I sad se zna da se po ima svoje sudije, čoveče. I sad se zna. Izvinjam se, zašto dižete vi glas? Znači, prvo nemaju, sve po je propao kao stranka. Taj koncept je propao, kao što je propao koncept srpske, radikalne, komunističke i ovo sada što su na vlasti ljudi. To su bivši komunisti radikali i njihovo vreme sada trenutno će proći na izvaku. Levi i desni smo, ja se vraćamo. Da, tako je. Ajmo mi ovako, pošto smo došli da dođemo, kako da se spreče ove, dakle, mi nismo rekli samo uzrocima... Tamo gde nema pravila... Ne, ne, mi nismo rekli uzrocima ko su ljudi koji su 90. godine, 99. godine bili na ratištu. O kome se radi? Zašto su oni išli? Da li su išli zbog ideologije? Da li su išli zbog ovoga što ljudi kažu da kradu, pljačkaju? Da li su bili kriminalci? Svi možemo da kažemo da je svako od njih rizikovao život i htio da pomogne državi. Tako, to je. U meri u kojoj su bili inteligentni, normalno da su mnogi od njih i pokušali da se obogate, neki drugi su činili zločine. Ali je netačna činjenica da tada naše formacije, odnosno naši organi bezbednosti, nisu znali šta se dešavalo na licu mesta. Ko je tada, na jedan vulgaran način, prikrio ta dokumenta i do danas se služi sa njima? Pričamo o 1991. godine, do današnjeg dana. Ti ljudi koji su pripremali tu zamku u našoj zemlji, omogućavaju, kad kažem to je jedan veoma mali broj, od ljudi koji nose uniforme, koji ne pripadaju ni jednom etablišmentu, ni, ne mogu da kažem da je sad sva služba bezbednosti pokvarena. Pričamo o pojedincima. Ti pojedinci su i dozvolili da ti ljudi kad se vrate s ratišta, evo imamo slučaj Tošića, navodno ovaj dečko što je krao pare na putu, što je otimo, a bio je snajperista na Košarama i osuđen. Zašto njega mešaju sa... Tešić. Zašto njega mešaju s onim što je radio za vreme rata gde se dete borilo? Zašto krivično delo koje danas je napravio? Mešaju ga s onim gde je dečasnik se borio za ovu zemlju, imao 19 godina. I tako dalje. Ili mnogi drugi ljudi iz Vukovara, Bosne, koji su učestvovali u Bosni, na Kosovu. Zašto bi mene neko mešao danas ako sam kriminalac i učinim neko krivično delo sa onim što sam radio za vreme rata i ratovo za ovu zemlju? I da pokaže kako sam ja bio pokvaren od tada do danas. A šta ako mi nisu omogućili da živim? Šta ako mi ne daju ni jednu mogućnost drugačije da živim? Zašto ako sam se ja pobunio i tražim nešto, ako ne znam drugačije da živim? Uzroci ovakvog stanja gde mnogi ljudi posežu za radikalnim i brutalnim merama u suštini leži u tome što su mnogi ljudi koji su pokušali da nešto učine za ovu zemlju obespravljeni, uzimajući i ljude slične njima. Znači, nakon rata patriotizam je toliko diskreditovan i toliko unižen da nije ni čudo što se sad trenutno nalazimo u situaciji da, kako sam čula u nekoj emisiji neke ljude koje se baš time bave, ako bi, ne daj Bože, trebalo da se ratuje i da se ponovo pokaže patriotizam, mnogi koji su inače u duši patriote bi se ustručavali i na sve moguće načine bi izbegavali da učestvuju bilo čemu, zato što su
svi ljudi koji su bili vrhunske patriote završili u nekom zatvoru, na nekoj optužnici ili se nalaze na nekoj tajnoj listi? Pa evo, ja se s ovim složite, ovo su dve teze, znači vrlo kompatibilne. Svedok sam da veliki broj ljudi koji su ratovali na frontu kada se vrati, proganjali su ih, nije niko niti dobio posla, a stvarno su bile patriote. Ali hajde da iz tog sveta podzemlja ih privremeno zaboravimo. Gospodin Radić, vojno lice, bio je u gardijskom motorizovanoj brigadi, prvi oslobođeni Srbin u Hagu. Vratio se, Šutanovac je tad ministar vojske, ja sam htio čoveka vratim u vojsku. On ga nije ni primio. Osiromašio je, propao je. On se nije bavio sada kriminalom nakon toga što je moglo da se desi kovaj stemperiste, nego radi na građevini. Radi najteže fizičke radove, sada je trebao da bude general. On mi je pričao, ja, gardijska motorizama brigada, nikada pucali nisu. Doveli nas sa front, samo što su ušli u uku, ubiše mi zamjenika, mladog poručnika. Ja šlem, krenem, sad ću da ratujem i proslavi se. Sad to nije ni odgovarao, časno je ratovo. Znači, to je jedan fenomen karakterističan, ipak za našu sredinu, što kaže Petrušić. Ljudi su, i demantujem Katića, iako je on bio na frontu, je ratovo sa perom. Da, ipak neki čas i namera su ljudi otišli. Lako je bavio se kriminalom preko granice, a baš otići na front da bi se bavio kriminalom, uopšte nije tačno. Znači, to nije tačna teza. Znači, država nije ih uzela u zaštitu ili su mnoge naše vojnike ovde stavljene na optuženičku klupu. Ja nisam rekao uopšte da su oni otišli da se bave kriminalom na frontu, nego kažem da su bili neki od njih kriminalci pre nego što su otišli. Imaju pravo na patriotizam. Veće je pravo nego političari koji nikad nisu pali. A patriotizam je vrlo, i uvek su to je tačno isto, da su patriote i borci pravi uvek posle rata stradali i bili na prosjačkom štapu. Patriotizam je nešto što se sada ne nosi, što sad nije moderno. A koji patriotizam ti bio? Baja Malik Ninja, pusti me, molim te. Molim te, nemoj da vulgarizuješ stvari. Ne vulgarizujem, tako ti uterivali patriotizam. Puštali ti pesme na svim radioma. Neću uopšte da svodim na te nivoje. Patriotizam se ne nosi. Patriotizam više nije modern. Zašto? Zato što ova Srbija ima malo prijatelja, ali ima mnogo neprijatelja. I svi oni koji su neprijatelji ove države, oni su posmatrali. Aha, šta je ono na čemu se zasniva snaga srpskog naroda? Jedan od tih stubova je i patriotizam. Aha. Kako ćemo mi da razbijemo taj patriotizam? Tako što ćemo da kažemo da svi oni koji su pokazivali patriotizam i na način što su bili spremni da žrtvuju svoj život, oni su kriminalci ili su oni neki ratni zločinci. Eto, to je to. Nisu svi, ali neki jesu. Da spitam, skoro svi. Tako to ispade. Imate uvide u to. Nisam to ja smislila i nisi to ti smislila. To su smislili i oni koji svakako ne žele dobro ovoj državi. Pa naravno u siromašnoj zemlji. Da li je više kriminala u siromašnoj ili u bogatim zemljama? To zavisi, različite su vrste kriminala. Da. U bogatim se više zaradi od kriminala. Evo imamo nekog ko radi preko granice. Kako si se ti opredelila da radiš preko granice? Ja prvo dolazim iz siromašne zemlje. Ja smatram da je ova siromašna zemlja i ratovi stvorila Pink Pantera i kriminal. Znači, mi smo kolateralna šteta ovoga društva. Da li ti reče da Pink Panteri ne postoje? Pa ne postoje, sad zovemo po znacima navoda. Znači, rekli smo ne postoje, ali po znacima da ne bih ja nabrajala, da ne bih nabrala 100.000 bandi i bandica, reći ćemo Pink Panteri, jer sve te grupice, znači, vezuje taj isti način rada i isti cilj. Znači, pa iz tih razloga govorim Pink Panther, znači valjda je to jasno, sad smo to raščlanili. Ne postoji kao jedna međunarodna kriminalna organizacija koja ima vrh, piramidu i... Znači, postoje ljudi koji koriste iste principe. To je isti način rada i tako koriste različite grupe ljudi koji mogu da budu iz teritorije bivše Jugoslavije, iz Hrvatske, iz Bosne, iz Srbije. Prednjačimo mi, naravno, uvek popominic. Jesu saradnici tu i stranci? Ne, nikada. Bar iz mog iskustva, ne. Ja nemam kontakt. Uglavnom, imala sam kontakt sa ljudima iz bivših republika ili bivših Jugoslavije. A koliko je vas iz tih grupa ležalo do sada? Svi leže. Znači, to je jedna zabluda. Kriminal je put, jedan autobus u koji sedneš i samo je pitanje, ako ne izađeš nekoj stanici brzo, ako nisi toliko inteligentan, ti putuješ pravo, taj autobus vozi u zatvor. Sigurno padaš. Ili.
Da, sad govorimo već o tom grubljem, ozbiljnijem kriminalu u kojem ja negde sebe ograđujem. Meni je moralno neprihvatljivo ovaj o kome vi pričate i ja sam u nekom Robin Hoodovskom gde se samo dešavaju iz neke materijalne koristi. Uzmeš bogatom da daš siromašnom, to je sebi. I sebi i drugome. Ne postoje tu, tu ne postoje ljudi koji su škrtice i štedljivi. To su ljudi koji žive za dan, to se razbacuje. Ma kad ga nisi zaradio mučno, znaš, onda nisi škrtica. To je zabluda, to je zabluda da nije mučno. To je jako mučno, to je zabluda. Ne, ali se dugo, znaš kako ti je neko ko radi 20 godina, znaš kako on drhti za taj svoj dinar? Ne, to je sad moja nova teorija. Kažu, pitaju me da li postoji kao neki zavisnik, da li si ti zavisnik od adrenalina? Adrenalinski zavisnik, to ne postoji, to je izmišljotina, to su negde da opravdaju sebe i da to načine nekim činom kao junačkim. Tu postoji zavist od brzog sticanja novca. I stvarno, jedan prestupnik godinama postaje zavisnik od brzog sticanja novca, a ne od adrenalina i od tog ludila. I od tog trenutka kad ti postaneš taj koji brzo taj novac, ti više ne znaš, ti ulaziš u jedan krug iz kog je jako teško izaći. A sve toneš dublje i dublje. Zatvor je poslednji stadijum kad potoneš totalno i trenutak kad izlaziš, ti si zaista, što je duža robija, ti si nespremniji i teži. Izgubio si kontakt sa vremenom, sa ljudima. Teško će te podržati čak i tvoji najbliži, jer si negde grešio, jer si negde ih obrukao na neki način. Kako se gubi taj stvarno odnos sa ovima? Prvo se čujete svaki dan, pa onda svaki treći. Gubiš negde. Posle tri godine ti... A prijatelji? Ne možeš da održavaš kontakt. Ako si u inostranstvu, ja sam u inostranstvu ležala, ne znam, sad ne govorimo o zatvorenicima u Srbiji, njima je sve dostupno. Ja sam, znači, da bi održala neki kontakt sa svojim detetom koji je bio prioritet i nekim najbližim ljudima, ja sam žrtvovala preostale negde i oni su nestajali polako. Prvo što ih ja ne zovem, prvo što ja nemam komunikaciju, a nisam sposobna finansijski ili vremenski si ograničen, nisi u mogućnosti da ti se ponaš kao slobodan čovjek, da ti imaš poruke, da šalješ ili tako nešto, ti imaš jedan telefon na nas, ne znam koliko zatvorenika, to je jako skupo kad zoveš inostranstvo, jedan minut, jedan euro, pa mislim to sad ovdje zvuči, nije ništa, ali kad si zatvorenik jeste i te kako. Tako da ti tu gubiš kontakt i sa ljudima i sa vremenom negde. Ostaješ u godinama. Ja sam izašla, ušla sam 2012. Zadnji put 2017. izašla i izgubila sam kompas totalno. Ja sam ostala u 2012. I šokirala se. Ali nisam znala. Ja izlazim i sigurna sam da je to to. I samo vidim da sam ja ostala u 2012. A došla u 2017. koja je meni nepoznata godina. Ja sam zbunjena i šokirana i gledam. I ljudi su šokirani. Jesu li to izgubljenih 5 godina kad sve sad daš danas? Jesu jako. U zatvor je stravično gubljenje vremena. S tim da sam ja to vreme uspela da pretvorim u nešto korisno. Jedan od retkih zatvorenika sam koja je... Ja sam ispisala istoriju negde u tom svom zatvoru. Ali ja sam tolika snaga duha, tolika energija, tolika volja, ja sam naterala silom bandoglavo zatvorsku upravu da prepozna izuzetak i da ga ne tretira kao pravilo. To je u zatvoru neviđena mudrost. Ja sam sad rekla nešto što u zatvoru ni ne razumeju što sam htela da kažem. Znači, ja sam imala toliko velik slikarski talent koji se pojavi u zatvoru, koji oni nikako nisu mogli da... U stvari, prvo sam ih uplašila, jer sam tim slikanjem svojim ja izborila... tu poziciju dobro da pobegnem iz zatvora. Samo trenutak, ja ću se zahvaliti tebi, Zora, moraš da ideš, imaš... Ispit u advokatskoj komori. Dobro. Advokatski ispit. Okola, izvoli, nastavi. Pozdravljamo. Želimo sreću za advokatsko prijatelje. Hvala što si bila u ovoj emisiji. Izvoli. Ja sam prvo iskoristila taj moj slikarski talent da pobegnem iz zatvora. Pa je onda tu sam negde sebe... Kako slikarski? Pa ne znam kako. Eto, jednostavno tu nema objašnjenja. Kako da pobegneš iz zatvora, iskoristila si slikarski? Pa ja sam, eto, nametnula se negde... Već u pom prvom zatvoru ja otkrivam sama da prvo skiciram dobro, pa dobijam boje, pa zaslikam dobro i s akvarelom, pa sa muljanim bojama. Pa su oni malo opustili, jel? Pa su oni opustili. Prvo su me videli, ja sam i sportista, negde treniram svaki dan tamo redovna, sam na treningu. Morala je da bude u srpskom zatvoru u Samnici. Tu bi mogla baš da slika kod nas, to su gdje sam ja bio u Samnici. Tu bi mogla da se slika, ali? Tako, tu mogu samo da se slika, gdje nemaš nikakvih prava, sve ti je ukinuto, sve je prekinuto. Zapadni zatvori daju tu neku mogućnost da čovjek postoji, kod nas ne postoji. Godinu dana sudija nije znao da sam u Samnici. Kako nije znao da si u Samnici? Pa nije znao da si ti papir, ne zna da sam u Samnici. Dođe na suđenje, on kaže ja ne znam da si ti u Samnici. Razlika između ovih priča i svega ovoga što pričaš u odnosu na nas, kako nas tretiraju ovde, evo, gospodina, on će vam reći, ti ne možeš da veruješ, ukinu nam 20 minuta mesečno sam imao pravo da vidim advokata. Mesečno 20 minuta. A dnevno sam imao šetnju samo 5 minuta. Subotom i nedeljom nisu mi dali da se šetam. A prvi put sam se okupao 1. maja, uhapšen sam 8. novembra.
8. novembra sam uhapšen, a prvi put su mi dali da se... Molim, e, to je srpski zatvor, to ja ljudima pokušavam da objasnim. Ja nisam vidio advokata 85 dana zatvor. 85 dana u Sabnju nisam vidio advokata. Vi jednu stvar zaboravljate, da su kod nas ukinuli sva prava ako te politička mafija hapsi. Kad dođe neka služba ko što je Milan Novaković, kad dođe ova grupa ljudi iz službe državne bezbednosti, kažem grupa, ne služba države, znači ja se ograđujem, nekoliko policajaca koji rade privatno, ja kad dođem kod Rodoljuba Milovića, on me pitao čega živi. Došao sam, kad smo radili na ubistvu novinara Pantića, dođem kod Slaviše Softića, on me pitao čega živi. Ne pita ovo što pričam, ne traži ove stvari. Znači nama su bila ukinuta prava da živimo, ukinuta prava. A šta ćeš ti sad da radiš kad se oslobođen svega? Mariću, čega ja mogu da budem oslobođen? Povređeni, poniženi, uvređeni. Kaže, doćiš kod Marića. Knjiga Emila Zole, najbolje opisuje, ti si stalno u bukagijama ovde u ovoj zemlji. Znači, ti ne možeš da budeš više slobodan. Ona isto ne može da se oslobodi. Mislim, ona, izvinite. Vi ne možete da se oslobodite tog tereta, nego se bori na drugi način da napravi nešto što bi izbacilo se. Mogu ja, itekako mogu. Ja se izvinjavam, ali moram da objasnim neke stvari. Ja život gledam iz totalno drugačijeg ugla sa jednom stravičnom pozitivom. Normalno, zato što nisi bila u samici. I imala si prava da živiš. A nama su ukinuta prava da živiš. Ne, nije tačno. Znači, gospodin priča o stvarima koje uopšte ništa. Uopšte nije upućeno u mom životu i ništa ne znam. Nisam rekao vaš život. Ja pričam o sudbinama zatvorenika. Ne možete vi samo o vašem životu da pričate. Nego mi možda pričamo o zatvoru kao fenomenu i pojavi svakog od nas. Vi ste bili u zatvoru, ja bio u zatvoru. I šta ćete vi sad? A ja sam malo duže bila od vas u zatvoru. Sigurna sam. Pa ne znam, ja imam 7,5 godina, ne znam da li ste vi toliko bili. Znate li šta je godinu dana kod Dara pa biti u zatvoru? Znate li šta je godinu dana kod Dara pa biti u zatvoru i kod nas u samici? Ja sad hoću ovako, ne želim da me gospodin isprovocira i da me dovede da ja pričam na isti način kao on, jer smo kao ljudi totalno različiti. Ja strašno poštujem, ja sam ga gledala na par intervjua, ja sve čudake volim, da ne kažem obožavam, on spada u tu kategoriju, ali ja ću sada morati da budem totalno, nije tako. Ja sam žena ili čovjek ili uopšte koja nikada ne priča o teškim situacijama. Ja sada kad bi vam ispričala šta se meni desilo za vreme moje robije, ja bi zaplakala celu naciju, meni bi dolazili ispred kuće sa ružama i novcima i sa cvećem, poslali mi heroina. Reši nešto, valja ću za emisiju. Ne pada mi na pamet. Da ja posle toliko vremena, ja dolazim ovde da pokažem jednog pobednika, jednog borca, jednu ženu koja će da pobedi u ovoj zemlji gde vidim da je i korumpirano. Moj cilj je da probudim mlade ljude. Ja sam primetila i ja sam videla da ovde imaju dobri, pošteni, mladi, vredni. Ja ću dati podršku mladim ljudima. Ja sam ih već našla neke blistave umove. Oni su programeri za 27. vek. Ja ću se okružiti takvim ljudima i probati u tom nekom mom malom krugu da ostvarim nešto dobro. Ja da promenim svet i ovo sve što sam čula danas, ja sam zgranuta. Pa šta sam ja? Kakav sam ja Pink Panther ispred Čeda Jovanovića ko stavi to fantom koji slika? Pa ja sam mala beba, ja sam smešna. Ali, znači, ta cijela moja priča životna i takav patnja krajnje ozbiljna. Kad pobegneš iz zatvora, na tebe se ustremila cijela država. Ja sam pobegla za dlaku, ministar pravde nije izgubio posao zbog mene. Meni je policija poturila DNK, uništili su me. Na tri suda 32 godine robije. Znači, to što sam ja preživjela, šta je meni policija radila? Meni je bio zabranjen dolazak u zatvore. Ja sam bila sprovođena u policijske pritvore kad sam čekala sudove. Znači, u policijskim stanicama gde nema gde da se spava. Ja po mesec dana na kritu u policijskom pritvoru gde je samo beton. Čekam sud, mesec dana i dolazim s antiterorističkom jedinicom i sam opasna po bekstvo. Imam kategoriju da sam opasan zatvorenik. To žene nikad nije u Grčkoj doživjela. To su par muških zatvorenika imaju. To je znači kad se po povratku, je li? Da, po povratku, po hapšenju mom ponovo. Znači, ja sam dobila status opasnog zatvorenika. Pa to je najgori mogući sad. Zato što si obrukala zatvor, si pobegla. Obrukala sam državu. Ne zatvor, državu, ministarstvo pravde, policiju, ponizila ih, vratila se u istu zemlju i izvršila delo najgore moguće, oružana pljačka i našli me sa 30 kg zlata. Znači, ne može taj zatvorenik posle toga da ima lovorove vence i da slika. Ja sam samo htjela da preskočim tu muku, to zlo i da kažem zatvorenicima. I posle te samice, i posle tih policijskih pritvora, kad oni mene, znači, degradiraju kao ženu, ne pušti me, neće da me pusti da odem u WC. Znači, počinje da mi radi pregled muškarac, to je zabranjeno, to zna advokat, gospodin advokat, da ne može meni da radi ne može muški policajac da me pregleda. I on počinje da me pipa i ja ga, znači, odgur
govorim, ja sa zgranem, ne mogu da verujem šta radi, on ne zaključa i drži me tako čitav dan, a ja ne mogu posle suda da javim sinu šta se desilo, a sin čeka tu odluku i nema nigde mogućnosti da sazna. Znači, to su neke ponižavanje policije, koliko poniženja doživi jedan zatvorenik za ovaj period, pa ja o tome bih mogla da napišem 10 knjiga. Nije poenta to. To napiši. Ne, nije to poenta. Ja drugu poruku. To će biti čitano. Poruku ja drugu šaljem, ja šaljem pobeda. Ja dižem mlade ljude i ne samo mlade, sve ljude dobre volje. Znači, pobednik si ili gubitnik životni. Nema tu kakav kriminal, kakvi Pink Panteri, kakvi. Ja sam ili pobednik ili gubitnik. Sve što sam preživjela, to me učinilo da sam sad jaka, da imam snage, da izađem. Da se čuje glas. Čekajte, kada si obrukala reprezentaciju što si... Pa jesam, negde jesam, ali ne može niko obrukati naše sportiste. Oni su blistavi ljudi. Ko njih može da obruka? Nego imamo nekoga na vezi, zato sam se postavio drugo pitanje. Izvolite, dobar dan. Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Iz Novog Sada zovem. Hvala što ste zvali. Prvo da vas pitajem, ona je interesantna emisija. Jako. To mi je važno. Znate šta, sve te emisije koje imaju tu konotaciju srpstva i pravoslavlja, koja je kod nas totalno zapuštena, i mi kao Srbi i kao nacija smo totalno zapuštena, jedna nacija koja prvo ne zna od istorije pa nadalje, a o patriotizmu da ne pričam. Da. Znači, zato želim da pozdravim prvenstveno gospodina Petrušića, koji je pravi Srbin, pravi patriota, isto tako gospodina Borovića, čak i gospođu Čirković, i ona je Srpkinja onako prava, i ovu gospodina u dresu fudbalskom, što je došao u dresu, jer ne zna da li krenuo na utakmicu ili krenuo... Potpuno je sve jedno, svetsko prvenstvo je, moramo da ga otpratimo. Pa mislim, ako je gospodin Borović, ovako se dotjerao gospođa, ako se dotjerao... On je advokat, mora da bude... Onda mi je malo čudno da dođe ovaj novinar u dresu. Bitno je šta ima u glavi, znate. Pa ne bi ja baš tako rekao. To je možda u komunizmu bila priča. Ipak, zna se, odelo je i tako dalje. Ali odelo ne čini čoveka, kao što znate. Pa to su komunisti izmislili. Ne čini ga pametnim, ali čini ga lepšim. Kad neko dođe u Armanijem u odelu i kad dođe u dresu. Pa Tito je nosio bekova odelo, znate? Ne veli. Jeste, Bog je pokazivao svima ovim strani državnici. To je možda bila priča za malu decu, dobro. U to su samo Srbi verovali. Recite mi, jeste imate pitanje neko za neko od vas? Nikako pitanje, samo želim da kažem da su ti ljudi poput Giške, Arkana, pokojnog. Ja mislim, kad se spomeni njihovo ime, da treba da se ustane pa da se izgovori taj mera, zato što sam ja iz Sarajeva, i bio sam na ratištu i znam šta je radio taj Arkan pokojni, koga ja uvijek zovem komandant, i znam koliki je Srbin bio, isto tako Giška. Jeste bili ratnik? Bio sam i na ratištu, normalno, i znam sve. 59. sam godište, tako da sam dovoljno star, da sam preživio to svašta nešto, i imam ovako dosta jake argumente da pričam o tome. Ništa, to bi bilo. Samo malo, kad bi mogli Srbi da se opasulje i da više vrednuju ljude ko što je Petrušić, Borović i čak i gospođa Čirković. Hvala vam veliko. Boro, kako možda se, počeli smo jednu priču na početku, nije baš pravo za ovo o čemu pričamo. Zašto ćutiš Srbijo? Dakle, tvoje knjige, ovo je tvoja lična priča i ostalo i sve ono što si preživljavao. Evo, malo ću pogledati, ali kako iz svega omođe? Šta ti vidiš? Mi smo na neke načine si govorio šta treba sve promeniti. Dakle, kako može? Mi smo zaista u nekom malom čorstvu kako kada reč o kriminalu, ome što se događa na ulicama. Ljudi su preplašeni. To se vidi. Svako ko se javi, on govori, pominje svoju porodicu. Pominje decu, dakle. Pa vidite, ako pričali smo i o patriotizmu, patriotizam je isto kada voliš svoju zemlju i kada ustrojiš sistem, kada poštuješ ustav, zakon i tako dalje. To je sve isto patriotizam. Kod nas je, o njemu smo mnogo čas pričali i neću nija na tu temu dalje, s tim što ću reći da zaklanili se mnogi političari za patriotizma da bi praktično samo održavali vlast. Se tiče uplašenosti naroda, znači mora ponovo da se uspostavi sistem vladanja po znacima navoda. Nekad su komunisti imali odličan sistem vladanja, napredovanje u karijeri od malog mesta, većeg,
napredio i onda kad dođe na mesto ministra... A ti si antikomunista, sad to priznam. Bio sam antikomunista najveći mogući i borio se 90. godine, ali govorim o sistemu. Na, naravno. Znači, ne može naglo čovjek bez zanimanja postane ministar. I kada neko postane ministar, on ne razume o čemu čak i mi, da kažem po znacima na običaj, ljudi o tome razgovaramo. Zašto su ljudi uplašeni? Zato što nema pravde, nema pravne sigurnosti. Zato što ljudi vide da se očigledno namještaju neki sudski postupci i kada postoje dokazi za ubistvo, ljudi se oslobađaju. Neću navesti ni jedan primjer. U medijima ste svedoci koliko ljudi su za neteža krivična dela oslobođeni, pa poture navodno nekog drugog. Imamo, svedok sam na specijalnom sudu, da ima bar 7-8 oslobađajućih presuda za ozbiljne grupe, kao što je, na primjer, stečajna mafija, đubretarska mafija. Sve su ih nazivali raznim mafijama. To ne pripada do duše ovoj vlasti, nego onoj drugoj. Da. Ali tu su sve bili neosnovane optužbe i u ime nekog stvaranja novog sistema specijalnog sudstva vođene su lažne istrage i podizane lažne optužnice. I to ne može, to na kraju padne. Pa dobro, to nije problem što padne, ali vi imate ljude koji su ogorčeni, koji ima pravnu nesigurnost, ljudi se plaše. Svako drugo ti neko može namestiti neki krivični postupak. Evo, opet ću ponoviti. Gospodin Petrović, zamislite 20 godina po sudske postupce, za tih 20 godina promenila se najmanje 3 sistema vladanja. Svi su na isti način razmišljali. Klaj, tromo pravosuđe, tužilaštvo, zavisno, čak imaju autocenzuru, vrlo često. Niko im ne naređuje. Oni znaju da ne smiju da poremete to što je negde zasnovano, to je protiv države, protiv policije, protiv vojske i oni tako to nastaju dok neko ne preseče jednog dana i kaže dosta je sa tim zloupotrebama. Naša zemlja, sa ovim mladim ljudima o čemu ste pričali, ona zaslužuje bolju sudbinu. Nisam za Evropsku uniju, ne treba da uđem u Evropsku uniju, ali ovo promjena zakona i sistema vrednosti, to je toliko važno, ali prosto kaže vam, nemojte mi stvarno zameriti, ja 90. godine sam čovjek koji nije bio ranije komunista, formirao sam tu partiju, Srpski pokret obnove, sa časnim čovjekom tada, Vuko Draškovićem. Mislim da je inače častan, ali spletom okolosti nije uradio ono što je trebao da uradi. Mislio sam da donesemo demokratiju u svom narodu. Ja sam se toliko srčano borio, išao po tim mitizima, budli narod. Mislio sam da je 2000. godine završen posao. Avaj, ništa nije završeno, vratili su nazad. Danas, i stvarno nek mi niko ne zameri, isto je kao 90. godine. Političke slobode i prava, ljudske slobode, mediji, sve je to nekako zarobljeno u ime Kosova. A Kosovo je veća tema i stalo ovo moram, dakle, nemojte mi zamjeriti, TIP televizija, zahvaljujući vama, je slobodna televizija u Srbiji i vašoj emisiji, inače nije slobodna, mora nekako jednog dana svak da iskorači, da kaže nije važno ovo, najvažnije su ljudske slobode i prava, onda će mladi ljudi kada vide sve opcije, vide na televizijama, vide kroz javnu reč, kada slobodno govorimo, ipak proceniti šta je najbolje za ovu zemlju. A ne, stalno smo robovi pritiska raznih službi, raznih političara i tako da. Pa je onih bivših, pa ne znaš više ko ti potura informacije kad stižu redakcije, ko te kako truje. Nije isto kao 90-ih, ali je 99% apsolutno tačno ovo što je rekao Bora Borović. Hvala, gospodine. Ne, imate neku afe, imate... Ljudi masovno odlaze iz zemlje. Odlaze vozači u Nemačku, u Sloveniju, ne znam gde, masovno. Odlaze medicinske sestre, lekari, ne znam ko ne odlazi. Napravili su veliku anketu. Zašto odlaze? Ne odlaze zbog para. Nije na prvom mjestu. Na petom mjestu zbog para. Nesigurnost. Nesigurnost, apsolutno. Izvinjam se, došli smo samo kraja. Do samo kraja emisije, poštovani gosti, dobit ćete svi po paket. Nemojte misliti da ćete podeliti. Drago mi je što ste bili u emisiji, što ste otvoreno pričali. Moram samo kaći u 10 sekundi. Vidim afera, ova Novar donosi nešto iz Padinskih skela, neka afera tamo ili ne? Padinskih skela? Da, da. Ne, ova posljednja nije. Dobro, dobro, tvoja novina, mislim, ok, dobro. Evo, dakle, čekali smo jedan poklon paket, 1855. je ova kompanija osnovana. Olivera, posebno tebi hvala. Evo, ja ti želim da u knjigama pišeš upravo ovako, ali malo da dađeš na taj crni deo kome se manje... Zalazim ja i tekako. Preporučila bi onome kojima se ne sviđam i koji smatraju da sam promoter kriminala, njima naročito pročitaju ovu knjigu moju. I da postaju mi simpatizeri sigurno. Dobro, a ja ovu drugu? A ovu drugu reklamiramo, to ću ja dozvati. Zašto ćutiš na englesku i na srpsku? Zašto ćutiš Srbijo? Nemoj da ćutiš, pogovori kao mi u ovoj emisiji. Poštovani gledalci, hvala vam što ste bili u Skepi televiziju danas. Sutradan u isto vreme emisija Posle ručka i ubeđen sam isto ovako interesantni gost.